Viktore, kako ti je palo na pamet da napišeš Čedaj? A nije meni palo na pamet, to je zvaničan naziv kampanje. Zvaničan naziv kampanje, moramo da kažemo čije, u slučaju da neko nije provalio. Ko bi bio Čedaj? Čedaj, ko je Čedaj? Čeda Jovanović, Čeda, J, tačka. Znači, kampanja je povratak Čedaja. Da. Napisao je. Te je upravo umrla. Ali dobro, to su Slovenci. A Slovenci. Da. Da. Znači, izvređali smo ljudi u Bosni i Sloveniji. O, nismo izvređali kao Slovenci. Šta? Oni su već mnogo fini. Ma, dosadno. Bože, možda bi meni prijalo kad bi živao tako sa nekim finim ljudima. Ti bi ljudima. Mogla malo se odmoriš. Od čega? Lalu te pusti u sred programa. Ovo je bio otkaz! Dobar dan, dobar dan. Ćao. Dobar dan svima. Ljudi, gde su nam papiri na stolu? Šta se ovo desilo? Pa, možemo duga, da... Duga je to i bolna priča. A nije toliko bolna, zabavna je. Bolna je za mene jer nemam šta precrtam. Više da sam uzela prazan papir i ovo da radim. Ukratko, naš kolega Grafa, koji ne snima ove podcaste, u slobodno vreme kvari naše štampače. To je bilo jako zabavno. Moramo da ispričamo cijelu epopeju događaja. Dakle, mi, Viktor i ja smo bili sa našim prijateljem iz Slovenije na sastanku ovde za ovim stolom i razgovarali o budućnosti, našoj budućnosti. Našeg biznisa. Dosta važan sastanak. Dosta važan sastanak. Znači to, strategije, planovi, smišljanje novih, sve. I u jednom trenutku ulazi Grafa prvi put. I nešto malo Po štampaču. Da, i vrlo je bitno da naglasimo po prvi put ulazi, zato što je nakon toga usledilo još jedno pet ulazaka. A to ti je komedija apsurda, to ti je UNESCO. To je, znači, ponavlja se i u jednom momentu misliš to je to, ali ne, nema kraja. Jeste, u ponavljanju je leži humor, zato što prvi put, drugi put, treći, četvrti smo bili onako očajni, bili fazno dobro čoveče, mislim, ali, pričamo. Ali nismo obraćali pažnju na njega, znači, ponašali smo se kao da je najnormalnije da neko uleti na izdrnda štampač, napolje, teatralno, vrlo teatralno. I on je rasklopio ceo štampač, izvadio toner, papire, gužvao, skido duks, dok je Jernej sede ovako, na ovom mesu da sedem ja, i ovako gledao. Čekaj, je li to Grafa, osim što je pokvario štampač, jer on pokvario budućnost naše firme? Pokvario je Slovenca sigurno, mislim da Slovenac više nikad neće biti isti. Verovatno misli sad svašta na ovo. Meni je jako žao, ja se jako smijem na sve ovo, već drugi put mi priča, ja se smijem zato što nisam bio tu da to vidim živo, ali tačno znam kako izgledalo. Srećom, imamo video koji ćemo okačiti ovde, da svi možete da vidite kako to je, zašto samo mi da se smijemo. Duel čoveka i štampača. Da. Imamo video iz nekoliko uglova, ja mislim, yes, i ti si snimala, yes. Ja sam snimao u nekom trenutku. Ja se iz tog videa samo sećam zgranutog izraza lica našeg prijatelja iz Slovenije, to je, znači, stvarno je bio začuđen, onako iskreno. Tako da mi moramo sada da gledamo telefone. Jeste, ali... Da, nemojte da mislite da smo nepristojni, znači ja najviše mrzim kad neko gleda u telefon, ali evo, šta da radimo? Ali ne brinite, precrtavat ćemo i na telefonu, ja sam sve ubacila u notes. Da može da se precrtava? Može da se precrtava. Dobro. Tako da možemo da počnemo i pre svega da pozdravimo prijatelja ovog podcasta! Slovo A. Tako je. Pa zato sam rekao... I onda nastavlja. Tako se zove firma, se zove... Ananas. Jeste. Ljudi, jel vi znate šta je sad u petak? Znamo. Šta je? Što si mi rekao znamo? Kako sam ja to... Naglašava slovo A. Znamo. Da mi ćemo ceo podcast tako govoriti slovo A. Pa sledećeg petka je crni petak. Jeste. Najznačajniji praznik u godini. Na srpskom Black Friday se kaže. Jeste, i to je najznačajniji praznik u životu svih potrošača. Svi smo mi danas potrošači. Ko nije potrošač? Nemoj pretjerivati, ali ima onaj još neki, ima još tih praznika, nemoj molim. Ima, ali prošao je onaj Singles Day. Na to sam mislio. Jeste, to je kad samci kupuju, to je 11.11. 1.1.1.1, single. Kapiraš? Aha. Toliko sam bila solo da nisam ni primetila to. Da. Tog dana ljudi poginu od shoppinga isto. Je, dobro. Ovog novembra neće biti crni petak samo na petak, ako sam dobro razumela, a mislim da jesam. Da, cijelog novembra su neki popusti. Jeste, cijelog. Ali su najveći popusti, ako sam dobro razumela, sad u petak. To je kao Black November. Ove nedelje kidaju, znači do 50% popusta na razne tehnike, telefone, frižidere, parfeme. Parfeme. Da, piše bela tehnika i crna tehnika. Šta je crna?
moram priznati da do danas nisam čuo reč crna tehnika. A to kao pojačalo, pošto se pojačalo obično crno. Možda i ono kao ovaj televizor ali ako, i oni su isti. Ali ako imaš recimo crni frižider, da li je ono bela ili crna tehnika? U, bravo, ovo je sad već malo pink, filozofija. Ti imaš pink frižider. Mm. To je onda to je pink, pink tehnika. Pink tehnika, da. Yes. Imaju i opremu za gejmere. Mm-hmm. Jo, Nenade, ti stvarno sebe nazivaš gamerom. Malo se šalim sa tim. Aha, nisam ali ja malo pravi samo, gamer. Ali imaš gamersku stolicu? Pa imam jednu stolicu raspadnutu koju moja žena već neko vreme agituje da izbacimo iz stana. Dobro. Ali sad imamo tu neke probleme što treba da nađem neku stolicu koja istovremeno može da služi i za gaming, ali i za opuštanje, a to ne postoji na tržištu. Treba kupiš onu fotelju za masažu. Morat ću pogledam šta imaju ovi na ananasu, možda me iznenade. Nijedan gamer nije opušten, to je tačno. Jeste, da. Dobro, uz to, svi koji kupuju mogu da, i u stvari ne koji kupuju, nego koji dođu na sajt svakog dana, mogu da dobiju crni voucher. Šta? Odigraš neku igricu. Na i, sajtu? O, da. Kao možeš, gamer. Evo, imamo gamer ovdje. Jeste, i onda kaže da bi osvojio crni voucher mora da odigraš igricu i korisnik može da odigra igricu jednom dnevno. Kupovina nije preduslov za igranje igrice. Znači, ne moraš da kupiš ništa, jeste. Možeš da odigraš tu igricu. Ti se malo zaigraš, pa onda ako osvojiš neki voucher, mislim, osvojiš svakako crni voucher, a sad zavisi ima različite kategorije, možeš 1,5 i 2,5 i ovo i ono, i onda možda kupuješ u zavisu. Dobro ime za seriju, crni voucher. Više to je nastavak crne svadbe. Da. I ovdje će sada magija montaža učiniti svoje. Ostavit ćemo vam link u opisu ovog videa da možete da se informišete. Danas je sreda, zasucite rukave, igrajte danas, sutra i preko sutra. A što da im ostavljamo link? Što ne ostavimo link samo nama? Da mi možemo da... Ali svi dobijaju, Viktore, ne možemo da budemo sebični. Nema tu ograničen broj vouchera pa će se potrošiti. Pa mislim, ima verovatno dok traju neke zalihe, ali... Pa zalihe, pa to ti kažem, pa nema beskonačno stvari. Pa dobro, ne možemo da budemo sebični, moramo da delimo. Molim vas. Dobro, ajde. Da, ovo je sad vreme... Ovo je čovjek sa kojom znaš šta pričam. Ovo je vreme praznika, moramo da budemo darežljivi prema drugima. Dobro, ajde. A kad smo kod darežljivosti prema drugima, pozivam vas da budete darežljivi prema nama i podržite nas na Patreonu i YouTube-u. Je li ovo mi neki popust za Black Friday? Uvijek ima popust. Kod nas je uvijek Black Friday. Kod nas je Black Year, wow. Crna year, godina. Year Day. To je nastavak crnog vouchera. I zato smo ovdje gdje jesmo. I hvala svima koji nas podržavaju. Raste broj na Patreonu i na YouTube-u. To nam mnogo znači. Jeste, da, nemojte da mislite zato što smo sad kao baš onako jaki na Patreonu da nam je to dovoljno. Ne, nije. Propašćemo u svakom trenutku. Ali ti deluješ jako bogato tako. Ne, ali zapravo, osim Viktora, svi smo još uvijek jako daleko od bogatstva kojim težimo. Tako da... Što bi rekli na ovom TikToku, tapkajte. Misliš da sam ja dosegao neko bogatstvo kojim... Ne znam, ti odaješ takav utisak. Jeste. I sad čak stvari i da ide, kažeš da si golja, ljudi ti ne bi verovali. Viktore, čim ne znaš koliko imaš para u džepu, ti si... Znaš šta, kad dođeš tako elegantno obučen i kažeš mi iz kruga dvojke, to je već ono plus par hiljada evra u očima ljudi. I kada pričaš o dobroj kafi na 20 metara od tvog prebivališta... I avokado tostu i poširanim jajima. Ali morate pitan, taj sako, nije on slučajno ovdje, mi smo pričali prošle nedelje, je li to neka poruka koju šalješ? Nema veze sa bogatstvom u stvari. Nema veze. Nema veze, ali ima malo kao, ono, odelo čini čoveka, u smislu projektujem neku ozbiljnost, zato što je ozbiljna situacija. Pa mi smo rekli da ćemo svi biti elegantni i ja nisam znao da smo ozbiljni u tome, tako da smo... Ja sam stavila bisere da ćeš elegantniji od toga. Ništa, ja se izvinjam praštite, ali evo imamo još nekoliko podcasta do izbora, dolazim ja u sakovo sljedeći put. Ono mi da nas brukaš tako kao neki plaš. Ja se stvarno izvinjam. Da, ti si obukao svoju elegantnu trenerku. Da je ovo, da mi najlepša, ovo mi je najlepša trenerka koju imam. Toliko o tome kako shvataš ozbiljno ovu kuću, ovaj studio, ma ove i našu ljude, budućnost. I našu budućnost. Znaš što je problem? Da. Ako svi delamo jako bogato, onda neće niko želiti da nas podrži. Ali u stvari, izvini, stvarno bogati ljudi izgledaju ovako kao klošari, kao Marko. Mark Zuckerberg i ja imamo isti fazon. Ima neku fazon. Pohabanu majicu, to nosi stalno, ne skida i u stvari verovatno ima mnogo tih majica. Ja nisam mislila da idemo na bogatstvo. Ja sam mislila da idemo na neku ozbiljnost i odgovornost. Ozbiljnost i sređenost. Mi smo ti ljudi. I autoritet.
Jeste. Onda stavljam i kapuljač, odelam još izbiljnije. Jer ne da mogu... sam tela da izgledam bogato, ne bi stavila kineske bisere od pre 15 godina. Nego a, sad se baš zakupala. A, ti imaš stare kineske a, bisere. A, otkud ti znaš da li je biser stari? Drevni biseri. Kineski. Pa znam kad sam kupila i gde sam ne, kupila u kineskoj četvrti. Ma ti znaš, ali ljudi ne znaju. Aha. Znači, samo priča ne, ja im to kažem je... što da, treba da budemo transparentni. Mi smo ti ozbiljni ljudi koji ne, su transparentni. Ozbiljnost, ozbiljnost zbog ozbiljne situacije, ne u svetu. U zemlji. Nego u zemlji. Uh-huh. Izbori se bliže, znači situacija se zahuktava, ona grudva se kotrlja i povećava. I povećava se više i više. I preti da nas... Broj vesti koji dobijamo nenormalnih na dnevnom nivou preti da nas stvarno zatrpa. Uh-huh. Mi se borimo, ali... nekako kao, mislim da je vreme da pokažemo koliko je ozbiljna situacija. A jeste vi u fazonu kad idete da glasate da se tu malo elegantnije obučete? Obavezno. Stvarno? Da, da, ko u crku. Jel imaš stylinga, si već odabrala kombinaciju? Pa ne, ali sigurno ću nešto... nešto gala. Pa nisam o tome razmišljao, znaš zašto? Zato što je u poslednje vreme su bili ovi neki zimski izbori. Da, uglavnom je to jakna, kaput, ha, nemaš ti ispod šta da stavi, ono, ne vidi se. I to se tamo relativno brzo sve izdešava, znaš, nema, nikad ja ne dođem kad je gužva. Ti se spremiš dobro? Da odeš na izbore i posle toga odeš negde na piće. I onda kao spojiš, razumeš sada nekako to proslaviš. Dobro, upravo si. Imaš tih, kako bih rekao, nekoliko sati od trenutka glasanja do trenutka kad saznaš da si izgubio. Budi barem tih par sati elegantni nasmejan. Neko da, dostojanstvo neka, treba tu da se održi. Neka bude onako malo, kad, znaš ono što kažu, svečarska atmosfera. Jeste, jeste, jeste. A onda kad saznaš da si izgubio? Onda sako... Onda susreš. Ja, meni je bilo jako smešno ta teatralnost kako sam pre 20 godina par puta radio na izborima i onda imaš te ljude koji ono, se prekrste pre nego što ubace listić. Imaš i taj moment. Eto, i kažu, jo Bože. Kao kad prolaze pored crkve. Jeste, pa dobro misli da na taj način možda on šalje neki signale da će njegov kandidat ili njegova lista bolje proći. Zanimljivo, nisam znao za taj, ali dobro, ima malo, to je kao pred utakmicu isto se... Pa to, aj pomozi Bože da ovi naši pobede. Pa jeste, Bog najčešće najviše pomaže pri izborima. To je baš mešanje svetovnog i ovaj, ono... Misliš da nije po kanonu? Pa ne znam sad, ne znam da li radi ono. Nije bilo mnogo tih ljudi, ali sam par njih vidio i to mi je bilo kao, wow, ovo je baš ozbiljno shvata ovo glasanje. Istina je, ovo što Elisaveta kaže, nisam siguran da Bog ima vremena da gleda svakog pojedinačno. Plus kao, ne može svima da mnogi glasaju suprotno. Možda je Bog baš u fazonu, ne cimajte me, sad su izbori u Srbiji, znači ono... Ijem svog favorita. Da nemam vremena za ostale stvari. To znači da Bog najviše sluša Vučića. A čekaj, izvini, Dveri i Zavetnici, šta oni, ništa? Kao pa gde su im procenti onda ako Bog najviše vodi račun o njima? Ne znam, možda se nisu ljudi dovoljno krstili. Ne znam ja. Boško i Milica, pa ko se krsti najviše ako ne oni? Ne znam. Vučić, on ima najviše vremena da se krsti, ne radi ljudi ništa. Ljudi se krste kad slušaju šta pričaju. Kapiraš? Malo pre Viktor rekao jednu ključnu stvar i ja mislim da je to stvarno nekako danas bio odličan pokazatelj, a to je da nikad više vesti. Ljudi, mi smo pobrojali sigurno 15 onako tema i temica. Da imamo papir, ne bi stalo na papir. Ne bi. Ja sam morala da smanjujem i sve sam strepila kako dobro će Dražić da mi kaže da nisam dobro odšampala. Dobro je da je nastupila ova digitalizacija. Jeste. I ove nedelje smo spremili jednu jako bitnu temu za Patreon, a to je pitanje pošte, štrajka, redizajna i svih ostalih vesti. I kurirskih službi. I kurirskih službi, ubacili jeste. Smo i logo. Yes, i logo. I Draginje Vlk. Pa, da je logo šta tu i Draginja. Šta ćeš bolje? Dobro, a sada, kada ste se subscribe-ovali, podržali na Patreonu... lupili zvonce, ono što god to bilo. Ostavili komentar. Jedan nas je provalio, rekao je da se vidi da kupujemo subscribere. Kupujemo? Šta? Kupujemo, jer na svaki dan dva nam skoči za po 100 i to nije slučajno. Ljudi... kupujemo što ne kupimo ko ljudi, onda lepo 20.000. To je baš ono klošarsko kupovanje. Za 2 dinara. Ja sam se sad setila jedne stvari. Uh-huh. Znate da smo u petak snimali prelistavanje i bila je jedna vest onako gore u ćošku, onom gornjem kao delu. Pored horoskopa. Jeste. Uh-huh. Neša Galija ima 70.000 pratilaca na YouTube. Pa to je, što je to vest? Pa zato što mi imamo 50 i nešto. Pa dobro. Ima mnogo više hitova od nas. Mislim da Neša uopšte ne zna koliko mi imamo. Meni je ovo malo i lično. Čekaj, Neša Galija ima i onog crnca u bendu.
Neša Galija, inače se preziva Neša Milosavljević, ima više subscribera od mene. Da ti čak nisi ni najpoznati Nenad Milosavljević. Nisam, to je moja tragedija, proganja me čovjek ceo život. A imaš još tu taj moment da je on rođen pre mene, pa imao više vremena da napravi ime od sebe. I ja sad kaskam za njim. Ja vas molim, znači ja nemam ništa protiv Neša Galije, neka cveta hiljadu cvetova. Nenade, ali nemoj... Što, ne voliš, ne voliš muziku Galije? Neša Galije je moj nemezis. Arch nemezis. Nenade, pa zvano, there can be only one. Ja stvarno... I odseče glavu Neši Galije. Tako je. Da, ja stvarno ne znam, mislim, na razne načine smo apelovali na vas da se subscribe-ujete, jer nema... Ajde da ovaj Neša Milosavljević ima više od onog Neša Milosavljevića. Ako to nije dovoljen apel, ja ne znam. Ma, digni ruku, digni oba dve, Nenade. Tako je. Ajde, ajmo sada da krenemo. Prva tema. Vučić na sajmu vina. Šta? Opet. A da odradimo Vučića pa da idemo na ove neke zanimljive, zanimljive teme. Jeste, jeste. Dobro. Kako mi je čudno što sad ne mogu da zaokružim. To je kao onaka ciklinac, kao prvo jedeš spanoć da bi posle mogao da jedeš ono što voliš. Prvo jedeš najveću žabu. Jeste, što bi rekao recimo, upravo to. Da. I najveća žaba u ovom slučaju naša jeste Vučić. Je pila vino ovih dana. Malo i liči. Znači ja ne znam, mislim da se naš predsjednik ljudi... Samo nećeš da se otureš ako ga lizneš. Odvratan si! Zašto pričaš o tim stvarima? Ne može da se zaustavi, ne može da se zaustavi. Vidio sam kuda ovo ide. Znači... Antibiotici. Antibiotici. Čekaj, ti što stvarno da tako sričeš teze dok imamo podcast? Ona sad zapisuje i onda precrta. Tako je, tako je. Šta znači antibiotici? Ovako, ja mislim da se naš predsjednik razboleo. Aha. I da on je bolestan čovjek. Da, dosta jeste, dugo. Ali mislim da dobio neki set lekova koji ne utiču na tu vrstu bolesti koju ti insinuiraš, nego dobio antibiotike. I to je nekako, ja sam gledala malo vesti, on je išao sa tim gostima kroz sajam vina i on nije jednom rekao ne mogu da pijem vino, imam pijem antibiotike, nego ja mislim jedno 3, 4, 5 puta koliko sam ja ali u tom prilogu ko videla. Ali koje to proklestvo za njega, zamisli, čekaš godinu dana sajam vina u svom i gradu. Moraš da koji traje par dana i taci na antibioticima. A čekaj, izvini, molim te, on je uzeo je nekoliko gutlje. Šta nekoliko gutlje, sine, uzeo je ovako, prvo je krenulo 2-3 čaše, pa je rekao smem da popijem 3-4, pa je na kraju kad je došlo do kraja tog obilaska, rekao da popio 5 čaša vina. A usput tomu nije bilo dovoljno, pa je onda rekao da je poveo i oca i onda rekao, tata, molim te, pi ti umesto mene nadoknadi sve. Šta je, oni imaju neku kvotu koliko moraju da šljokaju tog dana. Da ostanu u porodici. Kao da sada niko ne bi razumeo da on ne može da pije zato što je bio bolestan i sada pije antibiotike. Rekao bi, dobro, okej, ne moraš da piš. On sad svaki put svakome mora da se opravda zašto on pije samo 2, 3, 4, 5 čaša, a ne 6, 7, 8, 9, 10. Mislim da je predsjednik takmičarski tip. On je postavio, da, visok standard na prošlim sajmovima vina, gde je navikao ljude da baš onako hardcore pije, toliko da mu Suzana na kraju otima čaše, i sad odjednom kao vidiš on tu nešto lizucka ovu čašu. A nije, znaš što je problem? On je na prošlom sajmu vina, ko se ne vrem, bio u društvu sina. Sad je poveo oca. Pa. Da, otac kad je video koliko je pio bio u fazonu i ja idem sa tobom, pa možda pred ćaletom ne može mnogo da pije. Možda, da, to je izgovor. Pred ćaletom kao do 5-6 ne pijem. Ali on se stvarno, mislim, takmiči, on je morao to toliko puta da podcrta, eto, ja ovaj sad pije, ja ne smem da pijem, evo ja samo smem malo da pijem, evo sad... Pa on u svemu se takmiči, znaš, on je kao šah igra, on mora da bude najbolji šahista, na pravnom fakultetu mora da bude najbolji pravni... Pravnista. Ali malo je zajebano da se takmičiš u alkoholu. Diktatorstvu mora da bude najbolji diktator. I najbolji alkoholičar. Tu na svu sreću još kaska za nekima. Takav je i Cristiano Ronaldo, to sam čitao. E. On tipa, da li izgubio stoni tenis ili bilijar i onda je kupio sto i vežbao je nedeljama da bi pozvao saigrače na novu partiju i odrao ih i sve. To je paralela. Vučić je Cristiano Ronaldo diktatorstva. Pa dobro, da, ali super je kad je to futbaler, pa kao trening, razumeš, malo jače gruvo, ali ovo je malo zajebano zato nekako, što da, normalno je predsjednik. Da, normalno je da sportista ima taj takmičarski duh na nekom tom nivou, ali kao predsjednik baš ne mora to da radi. Pa nema veze, ali sve dok je u okviru ustava, ja mislim da je, možemo da mu damo, da mu dozvolimo da se opija. Dobro, ali ne sme da pije ako što? Pije antibiotike. A, pa dobro, to ali odrastao je čovek, ali mislim. Ali plus, nje... verovatno laže, ne pije antibiotike. Ma ajde, piće dan, dva duže antibiotike i to je to. Ma ne bre, ja uopšte ne vrem da pije antibiotike. Misliš? Ma ne bre, pa lik laže. A pa zašto onda je morao da se ograđuje toga zašto ne sme puno da pije? Ali misliš da mu je neki psihoterapeut rekao moraš da smanjiš? Da. Nemam pojma. Baš sam to teo da kažem. I on liči da ide... Možda mu je ćale, rekao, moraš da smanjiš malo.
Ti liči na osobu koja bi ikad u životu otišla kod psihoterapeuta. A što te niste pitali Đilasa, to kako mu je bilo detinjstvo? A, znaš kao šta? Gospodine, ne znam ja Đilasa. Ja mislim da bi njemu stvarno bilo mnogo da bolje da ide. Njemu lično bi bilo lače, a sigurno a bi nama. Da. Mi ja bismo procvetali. Ja se slažem, ali ne možeš da ubediš čoveka, mora sam da donese tu odluku. Ja znam, pokušavala sam toliko puta. I krene, ono, nemojte me prekidati. Znaš, krene da tretira psihoterapeuta kao novinare. Kao političkog protivnika. Da da. Ja vas nisam prekidao. Uglavnom, ljudi kojima najviše treba terapija, ne možeš da ih ubediš da ode. Šta su radili oni bivši na psihoterapiji? Dobro, druga stvar koja je onako privukla pažnju prošle nedelje jeste činjenica da je spremao palačinke. Dobro, bitno je da, da se jede dok piješ. Čekaj, izvini, spremao je palačinke na TikToku opet. Yes. Ali to je, pazi, ja kad sam onako nivici se prehladim, razbolim, volim nešto da jedem, tako nešto slatko ili odem u Mac, tako da možda stvarno čovjek pije antibiotike. Pa što je otišao tamo da kija u palačinke? Da, i to je pipo na palačinku. A možda nije više virulentan, kako se kaže, da, zarazan. Da. I nije imao ni kapicu. Nije. Dlake su mogle da mu padne. Mogle su. I ne samo to, nego ima jednu predivnu rečenicu. Uništio sam oblik i sve, ali nema veze. Bilo sam upozorila, se ovako ponaša i prema drugim stvarima u državi. Kao, evo ja ću da ovo radim, uništio sam i firmu, i institucije, i državu, i sve, ali nema veze. Kao. Ne, znaš šta, ti, stvarno to je, mora da se prizna. To je kada pokvariš palačinku, onaj koji pravi, kaže se, to je za mene. Nema veze, ova zagorela je za mene. Pa to je i govorio. To je i govorio, to je okej. Okay. Hoću da kažem, meni je više... Žrtvo za druge. Da, on je najveća žrtva. Znači, poznaje taj ritual pravljenja palačinki? Pa da, poznaje kako je to. Zna šta treba da kaže da bi ispao kao normalan čovjek. Ali sve vreme on nešto trtlja. Meni je to... Ovaj... Jeste, on sprema palačinke za naše, za njegove goste, i, ali kako vidi da palačinke odlaze u dođavala, on samo sve vreme govori ovo će biti za mene. Mislim da na kraju peće palačinke. On to namjerno sjebe palačinku da bi pojao što više. Ovih 9 je za mene. Da, moram da primetim da nije iskusan, to sam zaključio, nije iskusan upravljanje palačinke. Kako, ali izvrteo bre ono jednu? Ma ne, slab je to zamah. Znači, to je, uopšte nema sigurnost ovaj, kad baci palačinke. Ti trostruki salto napraviš tvoje palačinke. Kako ga provocira, bukvalno će da pravi ono 100 palačinaka. Uopšte nema, da, onu drugu je onako baš kljakavo ovaj, prevrnuo, tako da mora još da vežba. Ima jedan presmešan kadar, ne znam da li ste primetili, kada pravi palačinke, pa je, na primjer, zasuruje tu prvu, pa sad ide na sledeću i onda je najavio, e, ova sledeća će biti doktorska. I sad prinosi onu kutlicu, kreće da sipa, kat... Nema. Savršena palačinka. To je malo sendvič. To je kao oni kadrovi kada neki političari kao on uzme loptu, šutira na koš i zoom je na ruci, sledeći ulazi. Koš, da, kao jeste, ti. Jeste, da. Bez koski ulazi. Aha. Ali šta je nešto Kebarica rekao apropo tih palačinjaka? Kebara je imao nešto, da. Da, Kebara je baš onako, kako bih rekao, parodija na Kebaru. Kako bi delovao neko koji imitira Kebaru? Da, mislim, malo je čudno, znaš, jer kao imaš neke likove za koje znamo kao tipa Cane iz Party Breakersa, kojim su trebale baš onako godine, možda i decenije da se pretvori u parodiju samog sebe. Ova je odmah ono parodija samog sebe. Znači, ja sam uporedio Vučića sa Cristianom Ronaldom, a ti Kebaru sa Canetom iz Party Breakersa. Sviđa mi se ovo. Kebara je napisao, bravo predsjedniče, to su baš lepe palačinke, sigurno je da su jako ukusne. Ja sada parafraziram. Ali ne bi ali nisam tako... daleko od onoga što je napisano. Tako je nekako napisao, da. Zato što je njegovo još smešnije od ovog mog. Znači, on je veća parodija na Kebaru od samog sebe. Pazi, ne znam kako to da objasnim. Svakome treba neki ortak da te nekad u nečemu podržava, ali ne mora da te podržava toliko do te mere u takvim nekim budalaštinama. Ovo je baš, sad već imamo posla sa nečim što možemo da nazovemo kebarizam. Znači, to njegovo hvaljenje Vučića, to niko drugi ne radi na taj način. Ali pazi, Kebar je bio poslanik, po ovom posljednjem sazivu nije bio poslanik i sad treba, jel nije mora, baš... Misliš da se dokazuje malo? Pa jel on na ovoj novi listi, da li se pojavio, to gledam, da li novi način on hoće da upadne možda? Mislim, koliko sam ja u toku, da su otpali svi i Kebara i Langura i Staša, da su ili nisu na listi ili su jako nisko na... Nema veze, ljudi, to nije ne znači da oni nigde neće biti nešto. Biće ambasador Kebara. Ne, biće oni uhlebljeni sigurno. Ne, ajde neka bude ambasador. Samo da ne budu nešto u EPS-u, u vodovodu. Tako. To kao poslanik, kad si, to ti je bukvalno neki najniži rang u SNS-u, šta možeš da budeš. To je baš kao ti si ono jadnik koji mora da gilja sada. Aha. Da, to je odmah iznad lepljenja plakata. Da, bukvalno tako. Tako da ti nema veze što sad nisu na listi, to znači po meni da su avanzovali, to znači da su sad spremni zato što ti kažeš ambasadorsko neko mesto.
ili neki upravni pazi, odbor. Kebar je pričao... Kebar ambasada u Kini. To pričao je na kineskom nešto o Vučiću, tako da već. Ja mislim da je on pokazao njegovo što interesovanje. Da ne, što da ne? Ali ja kapiram da je to neki sistem, znaš, ti preko cele godine moraš predano da radiš, ne smeš da budeš kampanjac. I onda ako te se sete, sete, ali ti stalno moraš da budeš na radaru. Ne smeš da kao nikad... Pa sad, jebi ga, ako su palačinke, moraš pohvaliti palačinke. Ma ljudi, nije uopšte lako ti iz SNS da ti uopšte napraviš spisak. Zamisli koliko oni članova imaju, koliko imaju nekih kebara, koliko imaš ti ljudi koji ostavljaju takve komentare i ja se ti napravi spisak od 50, 100, 150 koji su kao na listi za poslanike ili za neke javne funkcije. A moraš sve da namiriš, inače ti se dese Zoran i Šormaz. A druga stvar koja mi je bila to je treća stvar koja mi je bila zanimljiva po mom, mom spisku, jeste maltretiranje predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića. Mladog predsjednika. Vučić je njega maltretirao, jel? Nije bila tako impozantna ekipa kao tipa prošle godine kad su bili Dritan, Rama. Sad ih je Albanija iskulirala na ovom sajmu. Izgleda da jeste. Zato što su loši odnosi, nisu hteli da dođu. Pa da, a i na prošlom sajmu, ako se sećate, Rama nije uopšte pio vina. On je tu možda u jednom kadru bio sa čašicom vina, ali u ovim ostalim on imao neku čašu vode. Rama, rakijaš? Pa moguće da ne pije previše, bio fazonu u napisima prošle godine, ne mogu opet. Rama je slikar, znaš, on je umetnik, ja mislim da se on ovako LSD neki uzima i tako to. Viktor, pa, zanimljiva teorija. Rama na Viber chatu ovih političara iz regiona kao ovaj, kad dolazi u Beograd. Ko što nosi? Da, jel može se završi neki LSD tamo ili da nosim? Čekaj, izvini, zašto su onda albanske zastavice po banderama okačene? A ja ne znam, možda je bio neki predstavnik. Ne, bio neki predstavnik Albanije, ali nije bio Rama, koliko sam ispratio. Okay. Da, dobro. I sada, Milatović se valjda onako možda malo opustio, razumeš, sad oni tu časkaju sve vreme s novinarima, oni ih prate od štanda do štanda, bla, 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 i u jednom trenutku Vučić onako, pa ja ne znam da li se i on možda opustio da kombinacije antibiotika i alkohola, i kaže klini, mislim da je rekao, pa kao, pa služite se i vi vinom, kao uzmite i vi. Ona je bilo fazonu predsjedniče, ja sam na poslu, ja ne pijem, ne pijem dok radim, da. I Milatović u tom trenutku kaže, e, to je ključna razlika između Vučića i N1. I Vučić u tom trenutku ovako u njega, kao majmune. Pogledaj, kaže, objavljamo rat u Crnoj Gori. Tako jer on je... Ključna razlika je što N1 ne pije na poslu, a predsjednik pije mi, brate. Predsjednik se odvaljuje otprilike i sad kao ovi su ozbiljni i odgovorni, a ovaj se... A taj ovaj je Jakov... Pa delo mi predaje onda Jakov maltretirao Vučića nego Vučić njega. Pa ne, posle kad su još nešto razgovarali oko nekih pitanja kao ključnih, Jakov se pohvalio kako se oni ne slažu, ali Jakov je onako neki dečkić koji je došao lepo da se provede. Jeste, meni se čini ovako, moram da kažem, sad praštajte ako sam mnogo pogrešio, i ne znači da sam na strani Jakova Milatovića, ne znam ništa o njemu, nego mi je deluje kao baš to što kažeš, neki simpatičan momak koji je... Pazi, Crnogorci vole dođu u Beograd na vikend, da. Tu još sajem vina, malo pojedemo, popijemo druženje, mislim njemu to deluje vjerojatno kao jako dobra akcija. A on je nekako se baš opustio, mislim, i sad prvo to... A popije malo. Jeste, i to za N1, kao da razlika između njega. Vučić onda je kao rekao na nekom sledećem štandu, kao je to, mi se ne slažemo, i kao, sve je kao cool, jebi ga, vidi kao funkcionišemo, spojilo nas vino, i ovaj kako je, sad Vučić kako čuje da je ovaj rekao da se ne slažu, on je bio u fazonu, on se samo oko toga hvali i kreće, ba, a ovaj dečkić ovako stoji, sad već vidi da je vrag otneo šalu i da kao nema šale po tim nekim... Pritom je Vučić krupniji od njega dosta. Jeste, onako ga gleda. Pa to je malo, da, malo i hrabro od Jakova što je došao, a kapiram da je negde i rodni moro, ali ovaj, imaš taj moment da su očekivanja vlasti u Beogradu bila dosta velika od njega, kao da će on sad bukvalno da radi sve što ovi očekuju. Da otprizna Kosovo. Jeste, a ispostavilo se da on ipak malo misli da vodi kao samostalnu politiku u Crnoj Gori i onda mislim da je tu malo rekao to da se ne slažemo, ali eto, možemo da funkcionišemo zajedno, a Vučiću se to baš ne sviđa. Pa da, možemo da popijemo vince, posle bili u kafani, ovaj sedi ovako. Smrknuto. Nadurio se. I ja sa opečan čašom vina, znači to je, ne, ja ne brojim, ali mislim da je 6-7. A Jakov pored... Nije da mu brojim, ali... A Jakov sedi dečkić pored, krenula neka ja kažem, pesma, on ovako, razumije. Mladi Crnogorac došao u Beograd na vikend, znači, ali, mislim, ludilo provod. Sajam vina, kao, treba da budu svi ono cheerful, zašto ne, kao, eto, da se malo kucnemo sad u kafani, znaš, malo nekako da se pomere Makedonci, Crnogorci, svi fino, razumeš, a ovaj ovako. Ne može da podnese kad se ljudi zabavljaju oko njega. Ne, čak je... Mislim da je to.
I mora čak i da se opravda kasnije, da je on kao drven i da on nema stila. Nije i da on nema taj takta, lik koji se veseli. Nema, kao Makedoncima je to u krvi, evo i ovaj Crnogorac se snašao, a ja... Kako se beše za ovaj klinac ovdje? On je uvek zabrinut. Jeste, da, Srbima uopšte nije u krvi da se dobro provedu, to je... Otkud to? Da, ja mislim da je samo on. Ti živiš blizu kafane, nisi nikad vidio neki dobar provod. Ne, nikako, nikako. Pa ne, mislim da je samo on. Mislim da je u njemu problem. Jedini Srbin koji ne voli dobro da se provodi. Pa moguće. I čini mi se da stvarno ovaj sajam vina nekako nije zablistao kao pre. A znaš šta, možda njega alkohol malo ubedači. Imaš i te ljude koji kad piju prvo su odu down, veseli, veseli, onda te neka čaša samo zabetonira i više ne vidiš smisla ni u čemu. Možda bi trebalo kao Edi Rama malo da... Da slika. Da slika. Da pogleda neke druge perspektive. Malo neke čurkice. Ako bude iz ovog podcasta proizašla neka glasina za Edija Ramu, samo da znate da ovo nije potkrepljeno nikakvim činjenicama. Znači, ovo je samo bukvalno... Pretpostavka. I nije to da pokazuješ ka nama, nego baš isključivo Viktorom stavu. Da, nije... ka sebi pokazuje. Tako je. Ako Edi Rama hoće da bije nekoga iz njuza, to je Viktor. Edi Rama deluje zajebano. Pa da, zato sam i rekla... Mada lako mu je pobeći kad je na LSD-u. Znači, na sledeći sajam vina neće Jakov biti pozvan, izgleda. Pa mislim da neće. Pa, ili makar neće malo se sužava to društvo za sajam. Na kraju će samo Vučić ono, sam ide. Sedi i pije upravo, i priča tako ljudima. Pa dobro, bit ćemo tu i tata i sina. Pa nije to sam... dobra taktika. Pa, de dobra matori, ali od koga je dosta. Sljedeća tema koja je zapalila prošlu nedelju. Ratari su se pobunili u Vojvodini i izašli su da protestuju. To je zato što, koliko ja kapiram, poljoprivreda nije u najboljem stanju. Mm-hmm. Lepo si to rekao. Ali kad kažeš ovo o delu, deluješ mnogo pametno i još ima i naočare. Ti imaš bukvalno sve elemente, deluješ pametno. Pa znaš šta, ja, ovo je sada baš velika sramota, ali ja ne znam mnogo o poljoprivredi. Što je, sramota je zato što kao i moj otac i moj deda, svi su, kako bih rekao, svi se razumeju u to i uzgajali su tone i tone voćki i svega. Biljaka, svega. Deda isto sa majčine strane radio u podrum Takovo, znači kapirate, razumeju se u to. Ja, a ti izrod, ti prekidaš, ja prekidaš tradiciju. Kao dede smo mi uzgajali avokado nekada. Naš? Neću da jedem čvarke, ja sam avokadom. Ja sve to volim da jedem, ne kažem ja ništa, volim ja i čvarke. Jel ove kokoške nose poširane jaja ili obične? Ili Benedikt. Ne, Benedikt je samo petao nosi. Ali, to sam teo da kažem, ne razumem se u poljoprivredu, kao vi, pretpostavljam. Ja bukvalno, svako jutro. Ja sam pogledala vesti, mogu samo to da ti kažem što sam razumem. Dobro, ja se malo razumem. Da, ti si ponos njuza, ti stvarno, ajde pričaj nam, šta je poljoprivreda? Pa, poljoprivreda je kad uzgajaš biljke i obrađuješ zemlju i tako. Super. Ova kefalica je dobro prošla. Bravo, Nenade, bravo. Ovo čovjek se najviše razume poljoprivredu. Moram da kažem da sam stvarno od te neke poljoprivredne poslove u nekom trenutku, naročito kad sam bio mali, sve sam negde radio i otprilike znam kako se šta radi i to nisam, sada kažem, ono totalno kao neznalica oko toga, ali ovo o čemu pričamo, to je ipak profesionalna neka poljoprivreda gde ljudi stvarno uzgajaju ogromne količine svega i sad ja ne mogu stvarno da proniknem u srž njihovih problema sa čim se oni suočavaju, ali kao sve vreme imaš taj moment ono da država mora to da podrži nekako, a ne podržava baš koliko bi trebalo, to je... Pa ja koliko sam razumela, oni to ljudi prave, uzgajaju šta god uzgajaju, različite su stvari, ali država otkupljuje po jeftinoj ceni, a onda prodaje po mnogo skupljoj ceni i onda tu razliku, znači, neko uzima. E sad, ko to je pitanje? Zato nije što... samo država, imaš i te neke nakupce koji kupuju na veliko i sad dođe zemljoradnik, proda po nekoj mizernoj ceni, a ovi posle obrću pare na tome, tako da ima i toga. A oni zapravo traže sve vreme da država nekako reguliše cenu u smislu da stavi neki minimum i da kaže ispod ovoga nije ljudima isplativo prosto da rade. Jeste, oni su imali dva zahteva i rok je bio do oktobra da se uredi berza i da se taj dizel, valjda gorivo koje koriste za traktore i to, da se takođe urede te akcize. Ova im je valjda ministarka nudila da plate punu cenu pa će onda to... Da im refundiraju nešto što je budalaština. Ovo jedan čovjek u fazonu
ono, brate, dok oni meni refundiraju, ja ne mogu da obradim ostatak zemlje, mislim, jer kao nemam para, nemam s čim. Da, oni imaju kao neku, neku nižu cenu, ali to je i dalje daleko od toga da bude dobro za njih. Ali što je zanimljivo, do tog protesta, taj protest ne bi postao tako velika vest da ekipa SNS iz Bavaništa nije napravila ozbiljan problem, mm-hmm. i to je meni neverovatno koliko oni imaju sposobnost da od nekog događaja koji ne bi toliko možda odjeknuo u javnosti, da naprave glavnu vest. Da. A desilo se u Bavaništu da je lokalna ekipa SNS-ovaca fizički svojim automobilima blokirala izlaz iz kuće. Da, pre toga samo da kažemo, znači ljudi su poljoprivrednici izašli u više mesta u Srbiji, u Vojvodine naročito, napravili su blokade na putevima da bi ukazali na svoje probleme. Tako. I ovi su onda odgovorili na to time što su kontrablokada. Došli. Da, kontrablokada, okružili su kuću jednog od tih ljudi i pritom je u toj kući su bili njegovi žene i deca. Ovi koji nisu mogli odatle da izađu i oni je mogu da priđe kući. Pritom je dvoje dece, kaže, oboje su imali temperaturu, a što je najveći apsurd, jedan od glavnih ljudi na toj blokadi je načelnik hitne pomoći u Kovinu. Jeste, potpuno je sumanuto da je, ja sam i popisala zato što nisam mogla da verujem, znači učestvuje su predsednik mesnog odbora SNS-a, predsednik mesne zajednice, načelnik hitne pomoći i direktor komunalaca. Znači najjača ekipa koju imaju tu. Da, tako je. Ja sam prvo mislio, izvini, da su to samo funkcioneri lokalnog SNS-a, da imaju neke funkcije u stranci, ali oni imaju funkcije u gradskoj upravi praktično, u gradskim ili opštinskim, da. I znači to je već ozbiljan problem, da ti kao neko ko je radi u nekoj državnoj službi ili javnoj upravi, da dolaziš tu i blokiraš ljudima, građanima. A ne, ti blokiraš da bolesnu decu odvede kod lekara, a ti si lekar i ti ga blokiraš. Da, mislim, ti bi kao, trebalo da pomogniš to. To je teško izmisliti sa stvarno. Ma čak i da, ali evo čak i da otklonimo to kao bolesno dete, da ne idemo na tu liniju. Dakle, ideja da ti možeš da dođeš sa svojom ekipicom sam i da blokiraš da nečiji put. Da li mislite da oni, svi ti lokalni, kako bih rekao, SNS izvođači radova, da li dobiju svako naređenje, imate problem, rešite ga kako znate i umete i onda se skupi trust mozgova i kao pokuša da to da... Pa da. A ti misliš kao da neki su, brainstorming? Ovi su, koliko sam negde ispratio, da li Kovin ima predsednicu, čini mi se, gradonačelnicu ili neki drugi grad u Vojvodini, ali ovi su dobili od te gradonačelnice ove instrukcije. On je čak jedan i rekao kao tako nam je rečeno na snimku. Što je meni, ja stvarno izvedom iz takta tako neke stvari, ne mogu da se skuliram, stvarno sam u fazonu, brate, šta radite, vi ste vi neka banda. Pa da. Jer ovo radi u normalnim zemljama, ovo samo banda može da uradi. Pa da. Ne može da uradi ono vladajuća stranka i ljudi koji rade u javnoj upravi, mislim, potpuno je nenormalno sve. Pa ja mislim da jesu banda. Pa tako se ponašaju, mislim, to je nevjerovatno. Ovo nije bilo retoričko pitanje, stvarno jesu bukvalno, pa tako i deluju zaista. Ali oni su i obeleženi na kraju dana, znači oni nisu samo pobunjeni ratari koji imaju problema sa poslovanjem, oni su politički instruisani, jeste, to je politički ali, protest i onda ako ga tako u javnosti obojiš... A to obojiš, je ono što je sve u Srbiji šta god bilo kome da smeta, to je napad na Vučića. Odmah je političko pitanje, pa da. Pa jeste, zato što prvo izađe lupan Brnabić ili Vučić kaže to je politički protest i onda nakon toga slede akcije koje su, jel te, opravdane zato što je to politika, oni da, sad nas napadaju pa mi moramo da se branimo. Da, ono što smo i primetili ranije ovih dana kad smo komentarisali tu redakciji, imaš situaciju gde su to ljudi koji se znaju, znaš, oni su svi iz istog kraja i sad imaš situaciju gde su nahuškani jedni na druge praktično i kao da li si ti razmišljao o tome, ti si došao tu komši, blokiraš kuću i ženu i decu. Oni se znaju po imenima svi. Da li ti misliš da će ova vlast da prođe, da će sve to da prođe, da li možeš sutradan te ljude da pogledaš u oči ponovno? Da. A to će reći, izvršavao sam naređenje. Pa ne možeš to da kažeš. Ja sam bio protiv toga, meni je naređeno. Baš sam u pozornu, više ne možete to da pričate, pa, znaš. Znači, na tvoj spisak idu i oni. To su bukvalno rekli u trenutku kad ih pitaju šta to radite. Rekao je čovjek, to rečeno je, rekao je, izvršavao naređenje. Da, dobro, i oca, znaš. Ja moram, ne moraš. Da li ima neko da kaže, ja ne mogu svog komšiju da blokiram, ono, žene i deca su mu unutra. Mislim, stvarno je neverovatno.
Ali dobro, malo mi je, moram priznati, bilo drago kada su se okupili prijatelji čoveka čija je kuća blokirana i onda su blokirali blokadu. To je obrt koji možda nismo očekivali. Ovaj da. Deo smo već negde navikli, to je strašno, ali da, taj twist na kraju dana da dolazi, ovi ove ekipa s traktorima i blokira automobile koji su blokirali kuću. I onda oni ne mogu, onda su oni otišli kućama svojim peške i vratili se tipa nešto u pola tri da kažu izvinjonjo i kao vratite nam automobil. Da, i taj moment, znači postoji snimak kad su naterani da se javno izvine pred kamerom za to što su radili i to je stvarno jedan onako satisfaction video. Jeste, jeste, a ovaj ovako s njime kaže, dobro, meni se izvinio, kao, kome se još izvinjavaš? A ne, i posle bilo kao izvinio se taj koji je bio tu otprilike kolovođe i još neki koji je bio glavni i onda, ali ne, morate svi da se izvinite, ajde sad jedan po jedan, evo svi da se izvinite i kao tek onda su ih pustili. A da, onda se ovaj pita kao, pa dobro, nemoj sad ti nas da preslišavaš, kao ovaj fuzon, šta da te preslišavam, druže, blokirana mi kuća zbog tebe, ono, ne mogu da mrdnem nigde. Što ima ne, da te preslišavam. Pa ne, ono, bukvalno kleknite, izvinite se i to molim vas, nećemo više nikad. I šta, nikad. Sad oni su se izvinili i to je to, sad im je ovaj oprostio. Skidamo sa ovog spiska za ilustraciju. Ne, skidamo ih naravno, ali kao tragedije. Tamanih je dodao na spisak. Da, nemoj, molim te. Ali, znaš, ti neki državni organi koji bi trebalo da procesuiraju takve stvari sigurno neće ništa da urade i onda si u fazonu, ok, makar su ih naterali da se izvinu. Meni je nestvarno, pošto je taj čovek čiji su kuće blokirali i on ih je snimao i kad kaže ovom načelniku hitne pomoći, tu su mi bole sa deca, ćete vidjeti, pregledate, kad ovaj kaže, kao nisam ponovno opremu, ali ja non stop radim. Mislim, kao, kako možeš tako da ubaciš neku Vučićevu frazu van konteksta, kao, mislim, o čemu pričaš? Da, i neko od njih je rekao u toj priči, kao, ja vas molim, taj od tih što su blokirali kuću, rekao, ja vas molim da, kao, ne koristimo decu u političke svrhe, liče, kao, došli si, blokirao si decu. Mislim da je baš bukvalno on rekao to. Da. E, možda je taj baš iz hitne pomoći. Da. Ali doslovno se dešava ono što smo i pričali pre, a to je da će doći ispred dvorišta u kuću nekoga, više nema granice. To je, doći će ti na vrata i to se desi, evo sad u ovom slučaju nažalost i bukvalno. Mm. Ali mislim da je, kad se povuče crta, mislim da je ovo mnogo više štete nanelo SNS-u, jer zaista je dva dana to bila vest, imao si izveštaje sa lica mesta, tako da nekako dugoročno gledano ne, to zaista nije bila dobra akcija, kao i onda kada je Ana Brnabić sa Vučićem i Sinišom Malim kad su pravili one montaže kad se sprdali, pa je sledećeg protesta izašlo duplo više ljudi baš zbog toga. Tako da želim da verujem da će barem u tom kraju dobiti manje glasova, sad nemo kažem da će izgubiti, ali... Pa, da, mene više brinu ovi što će uvek da kažu jebi ga morao sam. Jebi ga morao sam. I to će uvek da bude nekako opravdanje. Jer ako može jebi ga morao sam da odem da svom sugrađaninu blokiram kuću gde su mu žena i deca, onda je izlazak na izbor i glasanje za Vučića malo manje na tasu. Ovo je dosta teže i gore. Slažem se. Pa ništa, eto ljudi, izađite na izbore i zaokružite ovaj šta treba i kažite jebi ga morao sam. To može bude neki dobar naziv kampanje. Da. Dobro, a sada jedna tužna vest. Šta? Siniša Mali se pojavio na TikToku. Počeli su, da, baš su se bacili na TikToku ozbiljno. Pucaju sa svih strana. Neko ih je savjetovao i sad ne može se živjeti od njih tamo. Ne može. A Siniša Mali, da, je li imao ni jedan video ili imaš neki? Ja sam videla samo taj jedan i apsolutno mi je dovoljan za moje mentalno zdravlje, više nego to je video gde ceo snimak on namešta kravatu. Jeste. To je kao kada bi ti, kada ne znaš šta da radiš sa, u nekoj sceni i onda ti neko da indikaciju kao ajde, kao malo hodaj, kao namesti kravatu. Možda mu je to tik, ali možda to radi na onda stop. To nekako preuzmeš i doslovno, znači namestiš kravatu pa možda namestiš i sako. Deluješ malo nesposobno ako ti ceo video nisi uspela da namestiš kravatu. Kravatu, kaj je namestio više. Ali on je čak i namešta, on je markirao rukom ovo, pa je onda uradio ovo, znači ništa, nije sad ni ono što, mislim, nemam kravate, ali za toliko bi znala nešto da izdrndam, jebi ga za 15 sekundi. Imaš na YouTube u krajnjem slučaju? Apsolutno. Ja se često pitao kako su ljudi stavili kravatu dok nije bilo YouTube-a. To je samo potez koji govori ja sam cool. Ja sam ozbiljen, cool, ali sam i cool. Potez cool, imam kravatu, jadnika jadnog. Da, naročito kad se ponavlja iz kadra u kadr. A šta je uradio jadnika jadni, sem što je snimio video za TikTok, pokušao da bude i duhovic. Pa je dobro i uspeo je. Mislim, ovo je najbolja fora koju sam čuo. Pa dobro, u odnosu na Vučića 007, ovo je top of the hill ušće. Kako ide fora? Kako fora ide, neko mi je rekao da je ovaj mali format kao zgodan. Haha, mali. Kako je mali? Da. Dobre fora. Da, imao je, sad ćete da kažete, još jedan političar na TikToku.
Da, reći ćemo. Da. Da, da, pa mislim da smo provalili da će sad doći svi malo po malo na TikTok. I da više neće biti... Ja čekam da dođe Brnabićka. Brnabić. Čekam, da, Brnabić i čekam Šapića. Da jo, zajebe nešto, se Anu, posvađa sa TikTokom. Zamislite Anu Grozdanović. Ja mislim Šapiću napadne TikTok, me TikTok stalno montira, nešto seče najbolje delove, kao ne, to je montaža, tako da treba. A Ana će da ga zove Tok-Tok. Pa dobro, to su zanimljive vesti za nas koji se bavimo ovim poslom, nekako... A što mi nemamo TikTok? Pa imamo, imamo TikTok. Pa ne, ali imamo TikTok gde kačimo ovo što sad pričamo. A što nemamo pravi TikTok? Čekaj, šao ko Siniša da namještamo kravati. Ti si beše imao dva videa koje si okačio svoje vremena. Koji su pokidali. Koji su pokidali, što si prestao? Pa ne znam ni ja, zašto, što samo ja da se snimam moju glavuđu, što se vi ne snimate malo? Pa ako smisliš šta da radimo, ja hoću. Imam ja neku kravatu, mogu je tako da prolazim kroz redakciju da namještam kravatu. Ljudi, situacija je ozbiljna. Znači, ovi će i TikTok sada da upregnu, a mi ništa ne radimo. Sedimo ovde i drvimo u YouTube. Pa dobro, kao ali... Kao neki kromanjonci. Da. Ali mi nismo, mislim, nek se prepolitičari malo više angažuju. Mi smo, da, kako bih rekao, aktivisti. A, pa da, ali gde su političari? Čekaj, ali ima neki opozicioni lider TikTok? Pa ne znam. Ti ne da pratiš TikTok. Radomir ima OnlyFans. Dobro, dobro. To plaće svako mesec. I baš je oslabio stvarno. Da, da, vidi se. Meni ovde piše da ima još u kategoriji TikToka i Vučić koji pimpuje sa Džajićem. Ja to sam imala sreću u životu da nisam pogledala, ali vas molim da mi objasnite. Pa to je već drugi put da on pred Džajićem želi da se pokaže kako on zna fudbal. Kako futbol. Zna fudbal, da. I onda je on, to je bilo u Zaječaru, on je ovog vikenda obišao stadion u Zaječaru i posle išao u Leskovac na stadion. Mm. Na to je bila turneja dva stadiona. Turneja dva stadiona i nešto pimpa loptu, ali ubacio je onaj moment, to je već neki mim kada Messi onako gleda. Sad to smo tumačili da li je Messi zadivljen ili je zgrožen. Ili je šokiran, da. Da, ali u svakom slučaju da, Messi ga je iskomentarisao i onda je posle pustio velikog majstora Džaju da on... Ali nije ga stvarno iz komentari su, samo da napomenemo. Znači, mali disclaimer. Mali disclaimer, to je na TikToku možete da ubacite, znači, video, da napravite montažu sa neke Messijeve utakmice, ubacite, kao da je Messi tu, pored Viktor, vas. Viktor, promoviš i svoju TikTok akademiju. Znači, taj Messi ne postoji u tom trenutku na tom mestu. Ne, Messi postoji. Ali nije tu. Ali nema vremena ali baš da komentariše Lučića. Mislim da ti imaš potrebu pred Džajem da se pokažeš, mislim, to je baš detinjesto. Znaš, kao ja sam kao mali, ložim se da igram basket, pre ne znam kim, pa je se pokažem. A dobro, treba mislim... ti dosta samo uverenosti kao da ti tu radiš pred Džajem. Pa dobro, mislim, Džaja generalno ne može sad da te stigne. Ako pa znam, ali kao, brate, legenda je ono, ne. Meni je to još... Ko je otiš, izaš iz legende, pardon. Meni je to još manje problematično nego kad se busaš pred decom. Što on isto radi. Znate da je više puta imao to kao malo se pokaže pred nekom decom. Džaja bi mnogo skočio mojim očima da me oteo tu loptu da mu pokazao neku foru. Da, da, bilo bi ne loži se. E se kaže pimpovanje ili pimplovanje? Ja sam govorio cijelog života pimplovanje, ali posljednjih godina čujem da je to greška. Svi normalni. Izvini, samo pitam. Ja u životu nisam pimpovala dva puta, ali sam čula da se kaže pimpovanje. Nikad u životu nisam čula pimplovanje. Ja sam to cijelo detinjstvo govorio, moguće da je do mene. Si ti, Viktor, čuo sa lo ili bez lo? Ja sam čuo jedno i drugo, zato i pitam. Ne znam. El kažeš pimp my ride ili pimple my ride? Ne, kažem nipple my ride. Idemo dalje. Kada smo kod jezičkih ludila, Šapić? Okej. Okay. Jao, zaboravio sam malo na to, sad sam se podsjetio, nije mi dobro. Jel on bio beš u Čirilici, gde je bio? U Čirilici je bio i to, bog me, ono, sabio je skoro dva sata gostovanja Šapić tamo. Šapić ne sluša naše savjete, mi već iz podcastu podcast pričamo, manje se pojavljio i iskulira i ne. On radi kontra, on gleda podcast i tera nam kontru bukvalno. Sad ću vam dokažem šta sve znam. I otišao kod Marića i pričao je o penetriranju. Jeste. Penetracija u građane. Ali ono što je meni jako zanimljivo, što je on zastao sekundu, otprilike video je da to možda zvuči čudno i nastavio je. Nije bio fazonu, možda mogu bolje da objasnim. Pa kako da se izvadiš posle, već si izgovorio. Jel smo mi spašeni od penetracije Šapićeve? Ne, mislim da on penetrira, može svuda sve nas. Šta je tačno rekao, da je on zahvaljujući svoje funkcije... Zahvaljujući gradskom aparatu, što je isto kao aparat, može da bude aparat, malo dvosmisleno. Imam baš veliki gradski aparat. Da, i ovaj aparat mi omogućava penetraciju u građane. I onda je tu zastao da ne bi ispalo kao seksualno, u građane. Da, neki ljudi to zovu... Bum!
Neki ljudi to zovu vlast, Šapić to zove... Šapkić! Šapkić. To zove aparat za penetraciju građane. Ćao, mačkice, da li si raspoložena večeras pogledaš moj gradski aparat? Rekao si aparat za penetraciju i bleja. šta je vam pričao? Ko je bio kontekst? Ko može da čuje šta je pričao kad je pričao aparatu i penetraciju? On je nešto govorio u smislu da njega zanima da reši probleme ljudi i kao, znaš, kroz taj gradski aparat on može da čuje zapravo potrebe građana da vidi šta treba da reši. Ima statistiku sada, otprilike, da. Neku koja... Ali to... kad kažeš da si penetrirao u građane, to je problem kad neki zvuči. Ljudi koji nisu previše elokventni nauče neku reč i hoće da zvuče pametnije. I onda on mogu lepo da objasni to, ja slušam građani, pomažem ljudima, ali da. To zvuči suviše onako narodski, suviše obično, ovako si pametniji kad kažeš penetriram. A nije da slušam građane i pomažem ljudima, znači ti bukvalno imaš neke podatke koje dobijaš, koliko se ljudi vozi ovom linijom, koliko ljudi stiska ono sranje za semafor koje ne radi, znaš, gde treba da se, mislim sad sam baš lupio, ali kapirate, neke brojke on dobija. Sazna neke podatke, da. I uz pomoć tih brojki onda on može da reaguje kao, aha, ovde više ljudi stiska semafor, znači moramo da ga skratimo. Ljudi su gluplji u ovoj opštini jer mi sad to tako funkcioniše. E, ali ne znam da li su gluplji, ali stiskate to za semafor? Ja sam stiskao, ali sam shvatio da nema poenta i onda je bilo na BBC-u baš objašnjenje da to uopšte nema. Ovo je cela filozofija oko tih aparata, u stvari ono, zavisno gde se nalazi taj taster za stiskanje, neke ne moraš da stiskaš ako nisi slep, znači samo slepi neke stiskaju, neke pritisneš ono, postoje baš onako prilično detaljno ali obišnjenje. Ali da li i jedan od njih, kad ga stisneš, bilo da ga odozdo stisneš ili ga odavde, da li jedan od njih ti skraćuje vreme čekanja? Da, i sad ću ti kažem gde. Ajde. Kada se penješ... Znači moram da idem tamo. Da. Tako je. Znači kad ideš od reke, hoćeš ideš ka Kalešu i prođeš pored kule. Dobro. I, samo taj jedan. Taj na toj raskrsni, tu ima pešački prelaz i tu kad pipneš, on odmah radi. Da. I automobili se instant zaustavljaju i ti prolaziš za sekundu. Samo ja, to. Voleo bi kad bi svi tako radili, zato što i ja kao i ti osjećam se kao budala, ja stiskam čak više puta. Ali ima nekog lepog osjećaja kad to stisneš pa kao čuješ neki zvuk. Kako lepog osjećaja, zar ti nije prljavo kad pipneš to? Ne, ali... Mislim, dosta ljudi dnevno to pipne, da se razumemo. Ne. Ali posle oličeš prste da opereš. Da, posle toga kao obavezno očisti ruku. Pa ali ne mogu da idem ovako sa rukom kroz ceo grad. Ja sam pipala. Ne, siguran sam da je i drugim ljudima gadno zato što stiskaju posle mene. Mm-hmm. Ko zna šta sam ja sve pipao? Treba laktom da stisneš. Ali, znači, Šapić tačno zna koliko ljudi to stisne laktom, koliko stisne levom rukom. Ja stisnem uvek više puta da bi... I koliko ljudi besno stisne. Poslao te moje podatke tamo negde da neko to pročita da i kaže... Da neko penetrira posle tebe. Da bi lakše penetrirao neko. Da, ja isto često besno istiskam više puta da dobiju tu informaciju da taj semafor ne treba da traje 5 sati za automobile i 30 sekundi za pešaka. Ovo su oni najgori pešaci koji ne vozi, koji mrze vozače, koji misle da svi treba se podredimo vama pešacima. Ne, izvini, u posljednje vreme stvarno ja ne znam da li se ja tripujem, ali semafori su postali jako neprijateljski prema pešacima. Postali su podređeni vozačima. To mnogo, je, da, previše. Da vam kažem nešto. Uh-huh. Pešački prelaz, uh-huh. Istorijski muzej ka domu sindikata. 3 minuta minimum svaki put kad kasnim. Uh-huh. Znači, stojiš, ne mrda. Možda pa kreni 3 minuta, kreni 3 minuta ranije. To sam ti rešio. Da se razumemo, ja nisam jedno, kako bih rekla, jedno dimenzijalno biće. Ja ti si krajnje kompleksna osoba. Ja jesam, užasno kompleksna ličnost i mogu da ti kažem da se zalažem, na primjer, za skretanje iz bulevara u Takovsku na levo. Prešli da nabraš beogradske ulice, ljudi nisu svi iz Beograda, sad oni slušaju. Samo 10 sekundi. Ali kao neka GPS mapa, samo nabraš ulice. Ali rečenica, zalažem se za skretanje. E, pa to sam se ja zalagao, sećaš se. Kojih ulica, ajde sad da čujem. Svih ulica, svuda u Srbiji, evo, da ne, decentralizujemo. Skreći Srbiju. Znači, sećate se, to je i dalje dobra ideja, da svuda može uvek da se skrene desno kad si vozač. Uvek, ne čekaš semafor, samo skreći. Vi te dolazim vlast, broj poginulih, ono, 300 puta veći. Ne, gledajte da li neko prelazi. Ja sam i tad bila što ne u levo. Morate gledati da li neko prelazi ulicu od pešaka. Ako ne prelazi, samo skreći, brate. Dobro, ti si beše sabrećeni završio. To sam na prijemu napisao. Dosta ljudi se javilo u komentarima kad sam to predlagao prošli put za moju kandidaturu. Sećite se? Sećamo se.
I koji su me pozdravili i rekli to postoji negde u svetu, ne znam gde. To je sve uslovna strelica za desno. Uslovna strelica, ali uvek ali upaljena. Ali doživotna. Čak i kad ne postoji strelica. A jesi provalio ti, evo ti si vozač, baš mi pre neki dan trubio, jesi ti provalio koliko vozača kad imaš na semaforu uslovnu strelicu za desno, koja je nekad ugašena, nekad upaljena? Mm-hmm. Koliko vozača čim vidi da postoji, misli da treba da skreneš? Tipa ja čekam da se upali strelica za desno i, oni i lik mi trubi jer kao zna da ima tu strelice pa će se upaliti on to pretpostavlja da je upaljeno non stop. Da, da, i verovatno komentar, ajde vozi to. Imaš strelicu, kao nije upaljena strelica. Da, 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 nisam gledaš provalio. Gledaš me kao da nisi nikad to video. Pa ne, zato što generalno svi trube non stop. Jeli si ti taj lik koji prolazi čim vidi da, ne, da će ne, biti ja strelica? Ne, ja čekam da se upali, ja znam pravila, ali bih voleo kada bi taj lik bio u pravu, taj lik iza tebe, da možeš da skreneš i kad nije upravo. Taj lik je tvoj glasač, znači njemu treba jeste, se obratiš. Jeste, da, da, da. Znaš kako bi funkcionišo saobraćaj? Ovako bi, samo bi svi skretali u desno. Znači, pešaci tek tada ne bi mogli prelaziti ulicu. Znaš kad bi ja glasala za tebe? Što? Kada bi se, što pa glasala? Aha, izvini, mislio sam da si rekla, znaš kad bi ja glasala se za tebe? Ne, ne, ovo bukvalno, ovaj, dobronamerno. Da ti kažem. Ajde. Jedan zahtev, ajde. Da umanjiš ove koji trube. Znači, to da ih bude, ubiješ sve, znači. Znači, da se nekako radi na prevaspitavanju vozača, da se zabrani. Ne trubi. Pričali smo o tome prošli put, da tek kad dobiješ dete, shvatiš mm-hmm. koliko je Beograd glasan grad. I čak i ti, ovaj koji nemaš dete, si shvatila. Ali imam živce. A da. I ne, stvarno je naporno, brate, ono mnogo, mnogo, nekako preći u neku... Interesantno je da, ja mislim da nikad se nije desilo da trubljenje doprinese nečemu. Ne. Pogotovo ako nekom stane auto, pa su nervozi i onda mu još njih šestoro trubi. To baš ne pomaže. A ja ne kažem da ja ne trubim. Znači, ja sam isto jedan od tih degenerika koji, znaš, kao ti kad voziš, ti si druga osoba skroz. Trubači. Trubači, da, da. Ja mislim da samo mora da se pronađe neki drugi, kako bih rekla, jezik komunikacije među vozačima, a da to nije jebena sirena. Otvoriš i da sirenu, prozori. Znači, ako pištiš tako ko budala na raskrsnici, kazna. Ne možeš da uznemiravaš sada ceo ekosistem jedan zato što se tebi žuri. I ptice i guštere. Pa znate koji je jako lep osjećaj? Sad kad vozim bicikl, dozimam na posao bajsom, koliko je lep osjećaj kad voziš bajs i vidiš kolaps negde u Beogradu i svi nervozni i trube i psuju. A kolaps se tebe ne tiče uopšte. Samo prođeš između, ali kao zmijica neka. Ali pogledaš malo i kao... Pa ja baš je, ne zgađen, ja baš neko želim da pričam s ljudima i kažem, ali razmisli ovoj opciji, ovo je stvarno dosta olakšava život. Jeste, ja se slažem skroz. Ne, ne, dosta ljudi ne može da proguta ponos i da sedne na bajs ili na trotine da bi stigao pre ovaj. Da, zato što je pederski, pederski. Jeste, jeste, slažem se i dalje te malo gledaju, ali... Ali ti stigneš na vreme, druže, isplaniraš tačno svoje vreme. Kad ću stići. Tačno znam kad krenem koliko ću kasniti tako, u minuti. Maki, tebe ne gledaju čudno zbog toga što voziš bajs, tebe gledaju čudno zato što izgledaš kao strašilo. Wow, hvala ti. Ti si danas baš lepa. Ne, ti si predivan sada, ali na bajsu, molim vas, Marko da pošle sliku, ja ću ga sad uceniti i ovde da se okači. Znači, to sam provalio kada... Ima ono ovako... Fantomku, pa preko ono, pa cvikere providne, pa onda je, mu to nije bilo dosta, pa je kupio neki prsuk, pa je kupio i neku ogromnu kabanicu kao šišmiš. To moraš da imaš. Znači, on ima kombinaciju Batmana, plečkaša, bicikliste, to je, skijaša. Ali to je dobra taktika, jer pazi, ti kad voziš bajs, tebe vozači gledaju malo onako kao pederka, to je činjenica. Mora, pogotovo kad trotinet voziš. Ali, kad voziš bajs, ali imaš fantomku, onda se to potire, onda si psihopata pederku i to je onda u proseku normalan čovjek. Ja ni fantomku kad bih stavio, ne bi me gledali drugačije. No, ali staviš ako roze. Trotinet je trotinet. Jadne muškarci, stvarno, brate, vama stvarno nije lako. Ne možete ni bicikl da vozite ko ljudi zato što će vas gleda neko ko pederka. Pa ne, ne, naravno. Ali zato nosiš fantomku. Ceo život mi se borimo protiv toga da nas ne gledaju kao pederka. Pa sam misli, onda on mora da izgleda onako ko strašilo samo da ga ne bi gledali. On je rešio problem. Ja sam, aj me sad pogleda ako smeš. Ali cena je previsoka, Marko. Pa meni je jako zabavno, moram da kažem. Pogotovo mi je zabavno kada pred decom stavim fantomku i kažem, ide tata u pljačku. Njima je to baš najbolja forica ikad. A realno je dobra fora. Ne, ne, jedna od boljih koje sam čula. To je sigurno. Sljedeća. Šta je sljedeća tema? Ovo smo rešili. Jesmo rešili. Sljedeća tema, Dodik. Dodik. To je neka znači, velika tema. Pa nije Dodik. Velika tema, ovo je više kao samo Dodik. Kapiraš kao velika. Kapiraš mali, Dodik. Ok, izvini, nisam ispratila. I to je bila dobra forica. Božanstvenu foricu tvoju. Hram humora. Hram humora, dobrodošli u hram humora, ovo je glavni sveštenik.
Dodik nešto kao Šapić ima tako neke izjave stalno koje su poprilično nenormalne, međutim Šapić ide u nekom onako suludom smeru pa je kao smešno, a ovaj odlazi onako baš u ozbiljne pretnje i crnilo. Sada je bila neka konferencija za štampu i on je ponovo krenuo da kao pljuje N1 američki strani plaćenici, bla, bla, bla. I kada se to završio, kad se sklonio od kamere, pogledao je u tu novinarku i rekao je, što vi mislite da vas naše službe ne prate? Što bi to uopšte izgovorio? Čekaj, šta je ona rekla pre toga? Postavljala pitanja žena, normalna konferencija za štampu i sad ona postavi neko pitanje. A njemu se već osladilo to, on je pre isto opoziciji govorio, mi vas pratimo i tako dalje. Da, mada je ovde malo više... Žali se amnestiju. Ovde je malo više delovalo kao da Mile ima burnout uživo. Pa moguće, ali... On traži pomoć zapravo. Ali znate šta je suludo još? Što isto kao i Šapić, ni ovaj ne zna kada se zaustavi. Znači, ova žena je kad je došla u redakciju, napisala je tekst i rekla je, napisala je to što je on rekao. I to nije izmislila, nego ima na video snimku. I objavila je tekst. A onda ovom liku nije bilo dosta da je to izgovorio, nego je rekao sekretarici, okreni mi ono malu. I onda je pozvao ženu i vrišta na nju 2 minuta. Što je to objavila, jel? Da, vrišta na nju, psovao, pretio i tako dalje. Mislim, kao... Zanimljiv lik. To sve zvuči mnogo nekako benignije, zato što je na jekavici, znaš. Jeste, Dodik je smešan i onda što god da kažete je smešno. Smešno je. Ja sam sigurna da je ovaj novinarki baš smešan. Ne, njoj nije, zato što je ona isto priča jekavicu, pa onda razume to malo onako kako treba. Drugače, razume što znači. Ali nama koji gledamo sa strane i iz daljine, bitno je iz daljine, mi smo daleko od Dodika, što dalje to bolje. Dobre. Pa zapravo i nismo toliko, on je malo po Beogradu. Jeste, ima i ovde neku vilu. Ima neku vilu, pa čekaj, bre, na svakoj utakmici. On glasa, on će sada dođe on glasa. On glasa ovde, da, da. Ne samo on, nego i pola Republike Srpske, ako oni su para, navodi tačni. Oni par autobusa. Što bi rekla pesma, pola Bosne vodim za Beograd. Mi smo u stvari sve vreme ujedinjeni sa Republikom Srpskom, samo što ovi iz Međunarodne zajednice i Evropske unije tako nisu skontali uopšte. Uradili smo ih na foru. Pa ne znam šta da kažem, mislim to je, meni nije jasan Dodik već duže vreme, to je deceniju, mi nije jasno kako opstaje na vlasti, mislim kao nije mi jasno ni ovaj naš kako opstaje na vlasti. Zapravo mnogo toga nije jasno, mnogo toga mi nije jasno. I zato imamo podcast da objasnimo šta se dešava. A šta se dešava, pa, ajde objasniti meni. Možda ćemo mi shvatiti tokom ovog podcasta, ne znam ni ja, ali ja bih voleo iz Bosne neko da nam objasni, iz Republike Srpske. Ne, ja mogu da razumem da je nas ovaj Vučić izvozao, zato što, znaš, ima priču, ima inteligentan je, prosto ume, malo onda zavede masu, znaš. Misliš da Dodik nije inteligentan? Nije, Dodik, brate, kao da si samo iznao panj i stavio ga ovako na stage i kao on dobio vlast. Ali, ja ne kapiram. Da, ne vrijeme da je Dodik baš na svaka 3 dana na nekim njihovim televizijama da objašnjava narodu po 3 sata. Možda ali grešim. Čekajte ljudi, ako on toliko otvoreno u javnosti može da preti svojim neistomišljenicima. To znači da nema niko drugi da ga zameni, on je jedini čovjek. Ne to, tamo. Nego zamislite onda koliko preti i koliko je opasan kada kamera nema. Hoću kažem, on ne vlada zato što je mio i zato što deli, ne znam nija šta. A, što, zato što on je ucenjuje takav lik. I preti. Da, on je takav lik, nema nikakve manire. Znaš, on ide ono brute force u čemu god, tako da, mislim, verovatno. A što ga ne smene? Ne znam, ja se pitam. A što ga ne smenite? Smenite ga, ljudi. Mi sad prozivamo ljude iz Bosne što ne smenja Dodika. Pitam, ne prozivam. Neko, mi ne možemo smeniti ovog 12 godina, ali vi iz Bosne stvarno nemate pojma. Ne, ali ovo što kaže Nenad, ovaj naš je nekako krije. Naš je dobar. Nije, naš je strava. Naš je negdje okej, ono, stadion i autoputevi. Naš krije svoja nepočinstva. Znaš, a ovaj je otvoren sa tim. Da, jako je direktan. Pa kao, to mi je nekako, taj deo me zbunjuje. Ne znam, moguće da on procenio da ljudi u Republici Srpskoj recimo ne vole N1, da to nije problem tamo ih napasti i meni je jako zanimljivo, nama je to naš drugar Borna iz Hrvatske pričao, ne znam da smo to jedan put ovde pričali, koliko je percepcija N1 u Hrvatskoj potpuno obrnuta, tamo gledaju, kako on kaže, na N1 kao na četničku televiziju, jer sedište u Beogradu. Aha, što je jako bilo nama zanimljivo ovde, kao ovde sve vreme taj spin američka CIA televizija protiv srpskog liberalna, naroda, bla, bla, bla. Nigde nisu dobrodošli. Jedino je N1 u Sloveniji kida. Aha, znači, to smo tu čuli. Tu su ono naj. Nismo ni znali da postoji N1 u Sloveniji. Postoji nedobno. Da, i to samo portal, ne televizija, ali... Poštovani su, to hoću kažem, kidaju. I mislim da ih tamo niko ne maltretira. Ali dobro, to su Slovenci. A Slovenci.
Da. Ne. Da. Znači, izvređali smo ljudi u Bosni i Sloveniji. Nismo izvređali ko Slovenci. Šta? Oni su već mnogo fini. Ma dosadno. Zamisli tamo živiš, čim bismo se mi tamo bavili, mislim. Ne znam. Bože, možda bi meni prijalo kad bi živao tako sa nekim finim ljudima. Ti bi ljudima. Mogla malo se odmoriš. Od čega? Valjda te pusti u sred programa. Ovo je bio otkaz! Ja sam mislila, predložiš mi da odim par dana, ne? Jeste, jeste. Uzmi neplaće. Uzmi neplaće otpremnina pa se vidimo. Sa uvek. Idi malo, ba se bavi sa tirao. Nema to da se zezne za sa tirao. Vidio Andrija Milošević iz Ćoška. Šta pa, još imamo? Pa otvori spisak tema što ja... Nisi stvarno otpuštena, jel' sad evo, još sa nama? Evo, imamo, nego te pitam, imamo, znači... zašto osjećam se kao da sve vrijeme ja ovdje nešto kao diktiram ti temu. Ja sam rekao, si ti Olja Bećković, ti se naljutila. Ja sam ti rekao da nisam. Opet znači... se vraćamo malo u Srbiju iz Republike Srpske. Evo, preuzeti emisiju. Jeste, mora, zato što je počela struktura da se raspada ovdje. Znači, vraćamo se u Srbiju i izvesna Jelena Žarić-Kovačević iz SNS je imala jednu jako zanimljivu izjavu. Mislim, postoji taj trend nekako da kao predstavi ovi iz SNS-a da kao pre Vučića ništa nije postojalo. Dobro. I da je on bukvalno donao ovde i vatru i struju i sve. Točak. Da, ona je imala izjavu gde u jednom trenutku pitala koliko je aviona letelo pre Vučića, nabrajala je linije valjda ove Air Srbije i kao rekla je koliko je ovaj aviona letelo pre Vučića, nula gospodo. I sad kao ti staneš i pomisliš, čekaj malo, mislim... Ali dobro je počela činjenica da ima više letova nego pre 10 godina. Ima znači, više, trebalo da. Je stane mnogo više nego nekad i tačka. Nema jeste, razloga da doda nulu. Da, nije kao da nije postojalo ništa i ti se stvarno zapitaš sad kao čekaj, da li sam ja lud ili kao, znaš, kad je postojao jat nekad pre toga i to. To je bio tweet, njen tweet kao replika na, ne znam nija koji je opozicionar i okačio da... bi voljeli da bismo mi kao građani trebali da znamo otprilike kao koji je sad bilans ovoga dok je Etihad, da. Bilans preduzeće, dok je Etihad bio tu. Mm-hmm. Mi to ništa ne znamo. Jesu mi zaradili neke velike pare? Pa ne znamo. Možda smo užasno bogati, a mi to ne znamo. Možda a možda smo i na... Možda smo propali, a mi možda to ne znamo. Propali, da. Preći biti da su gubici. Da. Da, ali to je mislim da je više način da se ti, jer ti, ja prvi put čujem za tu osobu, dakle, mislim da su takve spektakularne izjave, pa sećate si Draginje Vlk i za nju smo prvi put čuli kad je skupštini rekla da je neki njeni prijateljice i rođaci su je pitali da li postoji šansa da Vučić bude kako doživotni predsjednik, da kako možemo da načinimo da bude doživotni predsjednik. Mislim da to više je neke, su njihove interne borbe da se oni pozicioniraju da sad svi SNS možda čuju za nju. Pa dobro. I činjenica da nekako toliko moraju da veruju to da je on najbolji, najveći, najjači i da bez njega Srbija ne postoji, pa onda, evo, on je došao do nje leta. Ali ja se pitam, da li stvarno ljudi progutuju tu priču? Da li ljudi koji gledaju Pink stvarno negde misle da nije bilo aviona pre Vučića? Kao da su ovi, kao da misle da su, kad su došli na vlast, resetovali mozgove svima da. Nama i sad mi ništa ne znamo, ne sjećamo se ničega od pre toga i kao mogu da priču što god, samo ali, da lupe pa nešto. Pa da, meni se čini da 10-12 godina nije malo ispiranje mozga i priča, naišli smo na devastiranu državu, na upropašteno sve i mi smo sada doneli procvat, prosperitet i boljitak naših. Meni je nevjerojatno baš kad pomislim kako imam neke godine, kad se upoznam sa nekim mlađim, ja često evo sad sam bio pre par nedelja kod Berbera i nešto pričam o koje godište, on je ne znam, 2001. drugo, ja prvo pomislim pa ti skoro, on skoro da ne zna za državu na koju nije Vučić glavni. Mm. Mislim, koliko je to strašno kad pogledaš? Pa i mi smo živjeli tako isto, šta, mi smo imali koliko 10 godina kad je Slobo došao na vlast, imali smo 20 kad je otišao. Tako pa da li si posle video i Koštunicu i Tadića, Nikoli, imao si, mislim, ne, pričam, sad ne kažu se... Ne, do 2000. godine ti ništa nisi znao. Slažem se. I ja isto, Šone pogotovo. Da, tako. Ne, ali to često pomislim, kao, znaš, idemo ova u nazad. Ovo ovde, ni da ne pričam. Ovo ovde, da. Da. Nije, često pomislim kao i ovo, pa on se neće Slobe, kao neće se ni Koštunici, kao ba, ne, on se brez sreće samo Vučića. Ne, pa šta ima drugo, da, ništa drugo Vučić nije vidio. Da, ima Vučić nešto sasvim normalno. Da, tako da li ti ljudi, možda ti klinci, mogu da poveruju da ovde saista nije bilo aviona, jer oni se vi nesećaju vremena pre Vučića. Ali oni koji imaju, ajde kažemo, do 18 godina nisu ni bitni, oni ne glasaju. Mm. Možda tek na nekim sledećim izborima, ali da, verujem da...
kao što nama sada, lupam, 80. godine ili 70. godine ili 60. ne znamo ništa, pa kao možemo samo da čujemo iz priče i da pravimo neku svoju sliku. Ali Bijela snimi film, pa vidiš da smo imali atomsku bombu. Da. Što nije tačno. Nije tačno. Ali je dobar film. ali možeš samo da sklapaš neke kockice na osnovu onoga što pročitaš. E sad, baš imaš dosta toga da pročitaš što nije tačno. To je veliki problem uvek bio. A sad ga imaš, sad imaš najviše stvari koje nisu tačne u istoriji čovečanstva da pročitaš. I sad teško je izboriti se protiv toga. A naročito, opet moram da podsjetim na to, 100 puta sam to rekao, prosječan neki čovek koji gleda Pink, Happy, BDS2 i tako to, polazi iz perspektive, on je dobar čovek, polazi iz perspektive da zašto bi ga vlast neće lagala. Neće da ga lažu, da. Nema razloga, vlast, hej, to je moja vlast. Da me laže, mene. Iako se ja sećam kroz maglu da je bilo nekih letova, možda je u meni problem, možda sam ja nešto istripovao. Da, sigurno. Da. Sigurno sam ja zapamtio nešto jat. Ma nešto ko sam prezupčio. Ma to si ti pomešao kad si ono išao u Budimpeštu, pa iz Budimpešte da, letao. Da. To je japanski aerotransport. dobro, Viktore, kako ti je palo na pamet da napišeš Čedaj? A nije meni palo na pamet, to je zvaničan naziv kampanje. Zvaničan naziv kampanje, moramo da kažemo čije, u slučaju da neko nije provalio. Ko bi bio Čedaj? Čedaj, ko je Čedaj? Čedaj Jovanović, Čeda, J, tačka. Čeda Jovanović. A on je okačio video, ne znam da je to naziv kampanje ili to neka forica koju on okačio na svom Twitteru. To je naziv kampanje, mi ćemo se držati toga. Jer ja želim da verujem, znači kampanje je povratak Čedaja. Da. Napisao je. Jebavate. Te je upravo umrla. Zvaničan nalog Čeda Jovanovića, on lično kucao. Ja sam stvarno mislila da se šališ. Ti si misle to, Viktor, loša fora. Ne, mi smo... Kako povratak Čedaja? Mi smo čak to koristili nekad ranije za Čedu u emisiji, samo ne znam na kraju da li je to ušlo u emisiju, ali ovako interno smo pominjali to Čedaj. Nismo mi jedini, mislim, to je kako bih rekao. Lagano je, da. Lagana forica. Jeste. I sad je on to iskoristio za kampanju, da. Što je, znači da ima smisla za humor. Loš. Ili da neko od vas radi za Čedaja. U svakom slučaju, Čedaja. Okačio je taj video na Twitter, ja mislim. Možda i na Instagram, ja sam video na Twitteru, da. Da, koji bi trebalo da nama kaže kao pratiocima, odnosno ljudima koji će da glasaju, da se LDP vraća u igru, u smislu... politiku, vraća se u politiku. Dobre. I sad kako se vraća na tom videu koji je više kao neki slide show, koliko se ja sećam. PowerPoint prezentacija. PowerPoint prezentacija. Smenjuju se slike toga da oni ponovo imaju prostorije stranke i kače na prostorije ali stranke. Ali to su slike koje su fotkane bukvalno telefonom, baš izgleda dosta jadno. Ali i možda u kontrastu je tako... sa ovim povratak Čedaja, što zvuči kao onako megalomanski. Kao nije spektakl. Nije spektakl uopšte. Nije, nema uopšte nikakvih specijalnih efekata. A čekajte, na ovim izborima nema ko se ne vraća. Tu su i Tadić, i Radulović, i Čedaj. Već smo pričali o tome u prethodnom, kako bih rekao, ja mislim, podcastiću, za Patreonđije i YouTubeđije o toj koaliciji. Jeste, da, jesmo u toj koaliciji, ali generalno gledam, je li ima neko ko se nije vratio? Se Dinkić možda vraća, ili on? A, to misliš da ima još ljudi, da, Đelić. Pa da. Živ da, Đelić. Ja sam ga vidio u Pragu prošle godine, da. Da, Nenad ga ne gotivi. Labus... Jeste. Labus je... Potrebno još takvih ljudi. Šta radi Labus? Čekaj. Labusa sam sreo, ali majke bi to je bilo... Dražiću, previše ljudi srećeš koji su političari, ali slušaj, otkri nam slušaj šta radiš. Slušaj gde sam ga sreo. Pre tipa 7-8 godina sam nosio laptop u neki servis i ulazim u servis i Labus u čekavnici sedi sa laptopom u krilu. A i tako Labus, mi je nešto bilo tužno. A Labus donos svoj laptop. Ko zna kakvih podataka ima na njegovom laptopu. A šta je sa Svilanovićem? Svilanović je u politici, ja mislim da je on pri SNS-u. Nemoj da mi kažeš to. On je nešto međunarodno. Ja sam mislila da je on kulik. On je bio nešto, imao je neke nevladine organizacije i držao se tu nešto kao po strani, ali tu je sve vreme bio. Ali u poslednje vreme, da, i nešto mene u glavi da je nešto prišao nekom. Meni u glavi da je malo se prišljamčio. Nije isključeno uopšte. A čekajte, recite mi, molim vas, da se vratimo na ove... Na Čedaja. Ne, okej, na Čedaja, vratit ćemo se na njega, ali
Tadić i Radule isto su se malo pomerili ka SNS-u. E, evo to je bravo. Sad ćemo da dođemo do toga, da. Znači, bio... Šta ja sam to čuo danas. Znači, to vrlo interesantno dešavanje. I to je juče u Hit Tweetu, znači ovo mi snimamo u ponedeljak. U nedelju u Hit Tweetu se desilo šta? Bio je Radule gostove u Hit Tweetu. To je odmah već sumljivo. Sa Vučićevićem i ne znam ko je bio treći. Ne znam, ali bio je nešto u fazonu kao ne mogu ja da sad kao kritikujem to što se gradi, apropo toga što se grade nacionalni stadioni. On podržava to što se gradi. Postoji jedan nacionalni stadion, ovo su stadiončići. Da li postoji nešto što on sme da kritikuje? Ili što misli da možda nije okej u državi, a da kaže to u Hit Tweetu? Pa on je rekao da nikad ne bi bio sa ovim izdajnicima, nije rekao tim rečima, ali nikad ne bi bio sa ovim u koaliciji koji bi dali Kosovo i koji bi priznali Srbiju znači, kao genocidnu zemlju. U zemlji ne valja opozicija. Jeste, to je poenta. A čekajte ljudi, a šta kaže Boris Tadić? Jel Radule njega obavestio? E, pa Boris Tadić imao je neku zanimljivu izjavu nakon što ga nisu primili u ovu Srbija protiv nasilja. Pa je, jer je zakasnio. Pa, jer je zakasnio. Ali ne samo da je zakasnio, izvini, to je otkrio sad u ovoj izjavi. Šta se zapravo desilo? On je otkrio da je Đilas postavio, tako reći, neki uslov, koliko sam ja shvatio, možda grešim, da ako ga prime u koaliciju Srbije protiv nasilja, da bi bilo dobro da mu se zabrani da daje javne izjave u narednih mesečak dana, da ne gostuje na televizijama. Znaš, prime ga mu, uplate negde letovanje mesec dana. Ako možeš malo da iskuliraš ovih mesec dana. Idi na Bahame malo da pocrniš. Boris nešto, mislim, kao nezvanično prso ili tako nešto? Nezvanično prso. Pa sviđa mi se. Ne, nego, hoću kažem, a zamisliti koliko je to... Zvanično prso i nezvanično prso. Ili polunezvanično. Pa ne, naš navodno, ne znam, zato što nekako... Čekaj, Radula je zvanično prso. Recimo, ali ovaj... Bez ovoga džabe mudri Radula. Da razvojimo ovo. Jer je dosta, kako bih rekla, drastično... Nezvanično prso. Izvini, ne mogu da se vratimo. To je dobar nik na Twitteru, nezvanično prso. Pa, kako drugačije ali reći? Ali da, kapiram potpuno poentu. Je, jer kao, baš je drastično da sad ti kažeš nekom, ajde, primit ćemo te, ali ne smiješ ništa da daješ pa, nikakve izjave. Pa, pazi, on je... Malo je ponižavajuće. Pa ne, nego mora nekako, baš je, onda mora da se prikrije. Kao tebi neko kaže, bit ćeš sa nama u podcastu, ali nema ništa da pričaš, znaš, kao, pa, ne želite, ali kipi me ne želite. Za te biljke. Pa. Ali, daj, ali, mislim, ne znam šta se dešava sa Tadićem. Prvo ta činjenica da je pristao da budu u koaliciji sa Raduletom je već onako dosta indikativna i ja sam prvo mislio da je to malo iz revolta, kao ja ću sad sa njim da idem. Ima ko mene muva, neću budem s tobom. Ali ne možeš iz revolta baš sa bilo kim. Ne možeš, ja sam posle video ono njegovo da apeluje na Srbiju, budi se Srbiju u 9 uveče i onda sam bio u fazonu, dobro, možda ipak nije bilo iz revolta, možda su samo sad prirodna koalicija, da tako kažem. Tako da i sad je on otkrio to da ga je Đilas kao navodno ucenjivo da ne sme da priča ništa u narednih mesec dana. I uporedio je to sa totalitarnim režimima. Znači, zbog kojih su stradali znači, milioni. Znači, kod nas je diktatura, ali opozicijalna diktatura. Konkretno Đilasa, koji zahteva od njega da ne daje nikakve izjave u narednih mesec dana, jednako, na primjer, lupa Mao Tse-tung, milioni... Koji ubija vrapce. Jel tako, vrapce je pobio? Vrapce, pa je posle pomrlo ne znam koliko miliona ljudi. Zato što vrapci nisu osemenjavali dalje. To je stvarno, ne znam, to mislim nije fora, stvarno je to bilo. Da. Tužan događaj. Došao je na ideju treba pobiju sve vrapce iz neobjašnjivih razloga i oni su stvarno ubijali sve vrapce i onda su potpuno propastili ekosistem. Ekosistem se malo nešto sjebucnjao. Malo. Izgleda da ne smeš da ništa diriš. Jeste, onda nisu mogli da uzgajaju biljke i... Ali čini mi se da naš ekosistem neće da se poremeti sa Borisom Tadićem. Ne, nategnuta je analogija. A nategnuta je analogija. Osim sa... ako Đilas vrapce. Da, da, da. E, pa jeste. Ćurane. Koje vrapce? Ćurane. O, vrapci su u stvari naši ćurani. Da, da, ova analogija počinje da dobija smisla. Svatate, šta ćemo da radimo ako Đilas... Ne, ne, nije Tadić lud. Nezvanično. Ima moj glas. Zvanično nije. Dobro jutro je nego šta. Čekaj, vratit ćemo se i na Čedu, nemojte zaboraviti. Moram. Nećemo, to je. Znači, oni su sad u koaliciji, ali koalicija koja pljuje ovu ostatak opozicije, a da li pljuju i samo ovu prozapadnu opoziciju,
Ili i Boška i Dveri i Radule, da li je neko ukačio? Ja nisam ispratio, vidio sam da se dosta pozabavio ovom opozicijom proevropskom, ali desničare ne sjećam se da je pominjao. A čekaj, on je sa Boškom bio u koaliciji, zašto ali, on sada nije sa Milicom i sa Boškom? Tu se zapravo sve vreme je se vraćala ta teza u emisiji, bar ovo što sam ja gledao, ovo da zapravo nije bitno uopšte da li su desnica, da li je proevropska, to je sve Đilas. I oni su to tretirali iz te perspektive. Znači, jedina pozicija prava su Tadić i Radule. Tako je. Koji su ne Đilas. Jeste. Zanimljivo. Čekajte sad, je li to i znači da... I jedina opozicija, istovremeno izvini, koja dobija prostor u Hit-Tvitu da dođe da priča. A viš kako su nas sad zbunili, barem mene? Znači, pre je bila priča da ti ne znaš koja je prava opozicija. Znaš, svi su sumnjivi i svi gledaju svakoga ovako. Malo kao iz ti uz Vučić, uz Srnzi ili dakle, si ti... Pare za ti radiš košulju, za njega. Ko ti plaće ovo? Znaš, kao Šešelj, Čanak, pa onda da li je Milica isto ili pa, nije. Pa sad ćete se kad smo sumnjali... Čedaj. Sumnjali smo na Boška zato što... Boška, sumnjali. Zato što ga nisu napadali, pa smo sumnjali na Miloš Jovanovića. Miloš DSS... Pa sve je bilo sumnjivo, a sad odjednom ispostavi se šta, sad je Radule sumnjiv. Pa bilo je sumnjivo, čekaj, ali ako ćemo sad da istorijat sumnji, bilo je sumnjivo i kada Đilasa nisu napadali tablidi godinu dana i više. Jeste, svi su bili malo kao, jesi ti kao dupli agent? Trostruki agent. Šta nam radi? Pa je Kena bio sumnjiv, pa je ušao SNS. Ok, to smo lako rešili. Zorana sad kad je izašla iz SNS je sumnjiva. Znaš, sve je to, da li... Nije ona sumnjiva. Nije sumnjiva. Ja mislim da su Zorana i Šormaz ipak jedina opozicija. Jedina prava opozicija je Šormaz. A vidiš, oni pokušavaju i dalje da nas zbune, svi. Ne znam ko su oni, ali neko pokušava da nas zbuni. Možda su svi prava opozicija. Za koga ćemo onda da glasimo? Pa Šormaza i Paka. E, izlaze na izbore Zorana? A ne, nažalost, oni ne izlaze. Nažalost, ne. A čekaj, a što sad ne izlaze? Znači, oni su osnovali pokret ili stranku da. I oni kritikuju vlast, ali su fazonu... Pa dobro, oni taktički sad se razvijaju, kupljuju svoje sledbenike i tako dalje. Jeste, neće ja izlađu ne po svaku cenu pa da se blamiraju. Imaju ukupno troje sledbenika. Da, čekaj. Ne znam šta je zvanično objašnjenje, ali nisu još stigli da se organizuju vjerojatno. Izvinite, da li su se na kraju dogovorili Milica Zavetnica i Boško i Miličin muž oko zajedničkog nastupa? Pa jesu. Da. Izlaze zajedno. Ja one bilborde viđem i dalje. Oni su kolona i ja, dobro, i dalje nisam ispratio gde je, na primjer, Vuk Jeremić i Miloš DSS. I... Miloš DSS je u ovom zeleno-levi i to. Ne, nije. Na kraju... Miloš Jovanović. 100%. Ja mislim da jeste. Nije. Otišao je na sastanak, video je, pitao je tamo, jel vi pričate o Kosovu, ovi su rekli ne, doviđenja. Poz. Možda su njemu rekli da ne možeš da priča mjesec dana. Cijela se ono... Uslov za sve. Imam dvoje ljudi koji smeju da pričaju. Ljudi, imam plan za pobedu. Vi svi ćutite. Niko ništa ne sve da priča. Potpiši i ti ću. Pazi, nije loš plan. Generalno, ti ih zapamtiš ovako kakvi jesu sad u ovom vremenskom kontinuumu. Vidi, ovo i dalje traži da li je Miloš. Borko je tu. Ma nije tu, Miloš, to je stara vest, bre, ti nisi ispratila. Pre dva dana izašlo četak. Kapiraš? I zapamtiš ih sad kakvi Miloš, su i u narednih mjesec dana samo imaš tu sliku o njima da su i dalje normalni pamtimo ljudi. Pamtimo ih po lepom. Da. Pa da, misliš da ovi računat će da zaseru ako se negde pojave? Pa mi ne računamo, ali Đilas da. Da. Dobro, ali pazi, kad smo kod Miloša, Miloš je dobio veliko pojačanje našeg proslavljenog košarkaša Vladimira Štimca. Vidiš, i to je zbunjujuće. Jeste. Štimca isto gledam malo ispod oka. Jesi ti... Kao? Šta je s tom? Nije gledaš ispod oka jer je 2.15. Pa... Kako se on zove DSS? Čekaj, ti još tražiš. Miloš Jovanović zvani DSS. Novi DSS. A stari ne postoji. Znači, novi Miloš Jovanović je novi DSS. Pa ima Narodni pokret Srbije. To je to, je li savjet? To je to. Oni su Narodni pokret Srbije, molim te ostavi telefon. Ona ladno glasa za Miloša Jovanovića, sad se smorila, ne zna koga da glasa sad. Nije, da, ona hoće glasa za Miloša, ali sad nije sigurno da će dode njegov glas zelenu, levoj koaliciji ili desničari. Samo vam kažem nešto, sistem eliminacije neće proći, ja nisam blesava žena, znači znam koje taktike imate. I na jednu neću da se isprovociram. Da, niko ne zna za koga glasaš. Savršeno sam mirna. Ne, ti si bukvalno to majstorski prikrila. Ne, poker face, nevjerovatan. Da se vratimo na Čedaja.
Ajde. Ovo si baš čehovski obrnuo celu priču. Jesam. Mm-hmm. Čeda je, čeda je... Čeda je puška koja će upaliti u svakom sekundu. U nekom trenutku. Čeda je reket koji će da opali. sa kim ide Čedaj? I da li ide sam? Sa ženom. Ali ne mogu, žena i on, fali im još da bi skupili, da bi izašli na izbore, to su dva ona listića potpisana, treba 10.000, fali im još 9.998. Mm-hmm. Ko će još da potpiše za LDP? Kapiraš? Mene su pre neki dan, izvini što te prekidam u razmišljanju. O tome gde je Miloš Ivanović sada? Dalje radim. Ostavi me na miru sa Miloš Ivanović. Pre neki dan prolazim ispred Dosta je bilo tamo u Nušićevoj ulici. Dosta je bilo. Dosta je... Oni još tamo imaju prostorije. Pa ne znam. Mislim da imaju... Sad je kladionica. Pa ne znam, ali pre je bilo, veliko Dosta je bilo. Radule prima tiketa. Neko vreme nije. Kuca. Otključava one aparate za voćkice. Kao, možeš da se kladiš, ali pre toga potpiši mi ovo list. A pazite, pa možda je zato Boris Tadić napisao na Twitteru dobro jutro, možda i on radi s njim u kladionici, znate kako je tamo zamračeno, ne zna se vreme, prostor. Bravo. Radi, to sam i teo da kažem. Zaustavlja me devojka, hoćete potpišete za našu listu. Koje ste vi lista, da? Da, koje ste vi lista, SDS, Boris Tadić. Ja kažem, pa neću. Opa, ako bre, Viktore, u lice. Evo, provadili ste me, ne glasam za Tadića. Dobro. Ali on je tu kod Dosta je bilo. To a bilo bi jače ti Tadić prišao lično, dobar dan, hoće potpišete za mene. Onda bi možda i potpisao, bilo bi mi glupo. Da, jes, malo blam kao je, pa neće. E, ali imam jedno pitanje sada za vas, ovako da mi objasnite. Znači, prvo morate da prikupite 10.000 potpisa. Jeste. Onda imate neke ljude koji prikupljaju te potpise. Znači, ajde kažemo da vas ima 12.000. Dobro. U stranci. Na nivou cele Srbije. Da. Kako je moguće onda da je Čeda one godine na izborima imao samo dva glasa? Ne, to je imao dva glasa na svom izbornom mestu. A plus koliko još? Očigledno lik nervira ko vam šije. Jer kao, ako ti imaš 10.000 ljudi koji se potpisali, zar to nije ba makar sigurno 10.000 ljudi koji će glasa za tebe? Pa da, dešavalo se baš u mnogo slučajeva da mnoge stranke su imale manje od 10.000. Ali znaš što, to je moment sad sa Viktorom. Znači, Viktor može da bude dobra duša i kad mu priđe neka devojka na ulici da on da potpis, ali nije time obećao da će da glasa za Tadića. Ti si mogao da kao daš potpis da on izađe na izbore. Da, možda. Da, potpis da pomogneš nekom da izađe na izbore. Pa eto, kao raspoložen si, ono, aj malo, šta me košta. Da, kao gotiviš Radula, znaš. Ali ne toliko da bi glasao. Da. Daš mu potpis da izađe na izbor, onda i onda, evo ti ga sad. Voliš ga ovako nezvanično, što bi ti rekao. Ti ga pomogneš da izađe na izbor da bi se tamo onda izblamirao. Jeste, to je plan. Ali meni stvarno, baš sad kad se vratimo na Čedu, ta vest da je na njegovom izbornom mestu dobio dva glasa, kako je to strašno? Znači, svakog komšiju koga vidiš, ti znaš da nije za tebe glasao. Jer ti ovako si dobio 6 glasova, uvek možeš da imaš tu misteriju, sigurno me on voli, ovaj me voli. Da, ovako nemaš dileme. Ja sam je pridržao vrat ispred lifta, sigurno je glasala za mene. Ne, niko, bukvalno niko. Pa ne znam, to je ljudi... Loš odnos sa komšijama. Jednostavno nisu skapirali tvoju ideologiju, verovatno je to. A šta je sad Čedina ideologija, znamo? Pa znamo, to se nije menjalo. LDP je uvek ostao pri svome. Znači, dosledan je. Uvek dosledno, uvek jedno te isto. Na Dorčelu. Da. Bleja, pijemo kafice. to, Kosovo... To je nus pojava toga. Da, da, da. Što Dorčel diraš tamo? Nisam ga ja dirala, on vam ga je dirao, izvinite, molim vas, mislim... Nisam ja to ništa izmislila. Nisi, ne. Činjenica je da ta ideologija ne prolazi dalje od Čedine zgrade. Konkretno Čedinog stana, pošto ponavljam, u zgradi niko nije glasao osim tog stana njegovog. Ali bio bi dobar twist da čak ni Čedina žena tad nije glasala za njega, nego je neko ipak iz zgrade, jedan. Ta baka koja je pridržao vrata lifta. Da. Šta još imamo, ljudi, od vesti? Imamo to da su se neki ljudi urotili konačno, ujedinili protiv pošasti zvane black metal muzika i rekli dosta je bilo. Tako je, bre, krajnje vreme. Sviđa mi se kuda ovo vodi. I rekli nećete nam vi satanisti neće proći pevati po Dorčelu placevima. Ne damo moj Dorčel. Ne damo Dorčel. Sve to parče Dorčel placa. Pevanje je jako veliko dušan izraz. Ima jedan dobar tekst na Hard Timesu, mislim da je otkriveno, neko je otkrio da u muzici black metal benda idu satanističke poruke kad pustiš album normalno. Aha.
Ne moraš unazad. Da. Dobro, znači prvo pitanje, to je bend iz Poljske, ako sam dobro razumio. Batuška. To znači bratići. Ne, Batuška je sveštenik zapravo u Rusiji, ne znam koji sad tačno nivo sveštenika, ali je sveštenik u Kao Rusiji. Kao da se ne imamo black metal band u Srbiji da zove Porfirije. Čekaj, pa se čita Baćuška? Baćuška se čita, da. Dobro, a da pitam Alo, sad... Alo, kod nas ga zove Baćuška. Nisam znao da Baćuška znači Baćuška. Sveštenik. Pa tako ih zovu oni, mislim, to je ovaj, naziv za neki kao... A reci ti meni, našim gledalcima i slušalcima, jesu oni stvarno satanisti? Jesu. Ova pauza znači da jesu. Ne znam da li... oni su samo našli tu jednu nišu koja nije iskorišćena, a to je pravoslavna ikonografija cela ta. Iz a znači, crkve. Onda su, zašto do sada nije oni su znači antipravoslavci. Ne znam čak ni da li su anti, mislim, oni imaju te neke tako okultne tekstove koji nisu sad toliko nešto otvoreno antihrišćanski, jer njima je samo zanimljivo da su stavili u kontekst black metala, uzeli su ikonografiju, imaju one odore i sve to i tekstovi su im čak, oni uzmu samo prepevaju, to jest uzmu, otpevaju neku duhovnu pravoslavnu pesmu i dodaju ne u black, da, i dodaju black, kill, destroy u black metal ono kao aranžmanu i to je kao čak ne znam ni da li mogu da se nazovu tim nekim satanistima u tom smislu da kao imaju otvoreno sad satanističke poruke i to, ali činjenica da je to stavljeno u taj black metal kontekst je ovim bilo tim nekim pravoslavnim zabrinutim jel ljudima bilo dovoljno konkretno da ovim to... monah Arsenije beše da. On njih sluša. Ne, on je, monah Arsenije je bio roker i on je prošao jednu jako zanimljivu životnu to priču. To je jako zanimljiv život, ja sam danas baš malo čitao o tome. Da, gde je on kao bio je roker i bio je imao i epizode sa zavisnošću od narkotika i on svih tim stvarima. On je bio član benda, ovo je Via Talas koji su imali hitove New Wave-a i on je sa Gerom bio najbolji ortak, tako živali su u New Yorku. Prošao je dosta tu burnu priču koja je potpuno na toj liniji rock života, da bi došao danas do toga da je praktično mislim da je on čak, nisam siguran ni da je zvanično kako bih rekao, zvanično predstavlja Srpsku pravoslavnu crkvu, jer je on iz tog manastira Ribnica kod Kraljeva koji je potopljen pre nekoliko godina i nisam baš pohvatao da li on u tom nekom zapravo krugu tih zilotskih sveštenika koji su se malo odrodili od crkve i odmetnuli. I od black metala. Da. Uglavnom, sve je krenulo od njega, njemu je navodno neko iz Beča, neki zabrinuti vernik, ukazao da se taj koncert treba da se održi u Beogradu. A čekaj, izvini, kako on, ako je izopšten iz crkve, ili, mislim, navodno izopšten, ako je malo sa strane, kako ima toliko jak uticaj? On je jak na društvenim mrežama, to sam čitao, da on imaš, baš ima YouTube, Instagram. Ima dosta tih ljudi koji su, koji prate te neke malo ekstremnije likove, ekstremnije u smislu... sveštenike i to kao što je onaj monah Antonije, imali smo ga ranije u emisiji, tako neke te, ja bih rekao, obskurne likove iz te priče, ali očigledno imaju neke ljude koji ih prate i uvažavaju to što oni pričaju. A čekaj, izvini, onda je on objavio to na društvenim mrežama. On je pozvao video ljude da dođe sa ikonama da bude protest ispred Dorćo placa. On je objavio video na YouTube od nekih 40 minuta i pričao je o tom bendu i kao, mislim, on ne zna ništa o tom bendu, to je jako očigledno iz tog videa, on je video prosto površno šta je to i kao na osnovu toga donao neke svoje zaključke i pozvao je ljude da dođu ispred Dorćol placa gde je trebalo se održi koncert, da dođu sa ikonama, sa ne znam čime sve već, da kao je lokade malo i da protestuju. Kakav bi to bio koncert, ovi metalci, satanisti unutra, ovi s ikonama ispred. A pritom, ovaj band već radi sve to, znaš, imaju kandilo na stage-u. Ne bi se videla velika razlika. Ne bi bila velika razlika, bukvalno bi mogli zajedno da odrade sve te rituale. I na kraju, izvini, Dorćol plac je kao ispao sisice. Pa da li ba sam plac ili organizator? Organizatori su, mislim, to je jedna mala agencija koja se pojavila u posljednju
posljednje vreme... Nisu Rusi, ali dosta su onako agilni i dosta svašta organizuju od koncerta, između ostalog i to. A zar nisu vidjeli neku priliku u tome da se napravi baš dobar koncert, što kaže Marko, da bude ispred? Znaš šta, to je malo, ja sam dosta razmišljao o tome i kao jeste prva reakcija što podležete takvim pritiscima i kao, znaš, ja da sam na njihovom mestu bio, verovatno bih unajmio neko obezbeđenje kao u fazonu, ajde dođite pa pravite sranja. A dobro, to su satanisti, oni pre svega misle na bezbednost. Da. Uglavnom, ovi su bili u fazonu da neće da ugrožavaju sad bezbednost ni benda, ni publike koje tu dođe, ni ljudi koji rade na organizaciji koncerta, prosto, znaš, ne znaš šta ovi mogu da urade. I oni su otkazali taj koncert, ali smejurija cela oko celog tog slučaja je u tome što ti ovaj taj bend Baćuška, oni su se u jednom trenutku u prošlosti zbog nekih kreativnih razlika podelili na dva benda. Aha. Tako da ti praktično imaš dva benda koji nose maltene isto ime, samo uz ovaj sadašnji bend koji je trebalo da dođe, ovaj koji je otkazan. Imaš i ime ovog osnivača benda koji je... Toko zabranjeno pušenje. Da, tako nešto. Znači, taj bend je, ovo je kao, mnogi smatraju to pravom Baćuškom. Kao Dead Kennedys. Da. I taj bend koji je drugi pod istim imenom, koji isto black metalista priča totalno i sve kao furaju sličan fazon skroz, oni su već imali koncert u oktobru i to niko nije zapazio, niti je ko pravio problem, ono, održan je koncert, ono, došlo je, mislim, bilo je ljudi i sve to. I održan je koncert, ali sad ovaj drugi bend je to privukao pažnju i na kraju koncert otkaz. A to je onda možda bif između dvojice Baćuški. To je... I onda su zapravo ovi... ovaj dojavio to je jedno, Arseniju. To je jedna od teorija. Mislim, ljudi u polu, polu šali su to pričali na nekim muzičkim forumima, kao, ma to je ovaj kao dojavio da upropaste ovaj koncert. Meni to zvuči kao sasvim legitimna teorija. Da. Mislim, ja sam sad malo više u teorijama zavera zbog Game of Thronesa, tako da meni to zvuči sad, jedan recimo, na jedan. Sad, recimo, sledeće godine, znači, Ed Sheeran dojavi da je Rod Stewart satanista. Da. I zabranemo koncert, dođu svi kod njega. Počekaj, u odnosu na Eda Sheerana, Rod Stewart jeste satanista. A čekaj, Rammstein... Počekaj malo. Da li će Rod Stewart 80 godina pevati If You Think I'm Sexy? To sam baš pomislio. On je i dalje jako seksi. Ne to je baš bogohulno. Da, ali u svakom slučaju, znači, ovo je meni stvarno, ja nisam čuo za taj bend. Sad si čuo? Jesam, ali dalje ne znam ime. Ja bih rekao da je taj bend mnogo više doprinjeno promociji pravoslavlja, s obzirom na to koliko su postali popularni u posljednjih nekoliko godina, nego što stvarno kao mogu da naškode pravoslavlju u smislu kao da će ne znam šta da se desi ako oni održe koncert u Beogradu. Ne, ali znaš... Često se ljudi zgražavaju sad za neku drugu muziku i koliko često imaš te neke proteste, peticije, ja obajam Malik Ninja u Novom Sadu, ajmo peticiju potpiši. Ja sam zaista uvek bio za to da se koncerti ne zabranjuju, prosto ako ne želiš. Drugo je ako sad finansira grad, ali ako si ti spreman da neki privatnik dovede neki bend i ako je neko spreman da plati, to nije moja vrsta muzike koju slušam, ali nek sluša ko hoće. I zaista ja u životu ne bih otišao na taj bend, ali mene je baš jako iznervirala ta vest, jer baš se to ne dešava kod nas da se zabranjuju koncerti. To je, da, mislim, bilo je, ako se sećate, inicijative 2000-ih, početkom 2000-ih, mislim da je bila 2006-a, nisam siguran, kad je Marilyn Manson dolazio ovde, gde su isto digli halabuku, ali tad je zvanično Srpska pravoslavna crkva digla dreku i Koštunica i DSS. Izvini, rezidenci. Isto je zbog njih je bila... I zbog njih su pravili, ali u tim slučajima su organizatori rekli kao ono, otprilike, nema šta da razgovaramo, koncert se održava i to je, znaš, kao, samo što, ne znam, sad je verovatno možda i malo drugačija atmosfera, čini mi se da je tad još bilo... Ono, ojačalo je pravoslavlje. Pa, da. U odnosu, u odnosu na satanizam, mislim, ne. A satanizam je prilično jadna religija, ako mene pitaš, u smislu kao da je jako malo ljudi u istoriji stradalo zbog satanizma. Pa jeste, da, nemaju oni baš tako dobar učinak kao ove velike religije. U odnosu na ostale religije, oni da, su beda. Oni su beda. Oni su sramota za religiju. Da. Tako da, slažem se. Uglavnom, eto, sad ćemo da vidimo šta će se desiti, ja ono... A dišu ti na taj koncert? Ja sam planirao da odem i bio sam i akreditovan za taj koncert, jer prosto nisam... A ideš ti oko ponoći tipa tako po grobljima kad je pun mesec, ono, praviš neke žurke, ono... Pa ne, samo ako mogu da održim ritual, ako nije neko loše vreme. A pa to, ako ne pada kiša. A Maj umesto neke romantične pesme, ona na gitari svira neku
hrišćansku. Znaš, mislim, cijela stvar ta sa satanizmom u metalu je dosta, jako ti malo imaš bendova koji su zaista iskreno u tom verovanju, da im je to kao stvarno neka ideologija u kojoj oni intimno veruju i lože se na to. Meni da što je smešno kako se olako ta reč koristi kod jeste, nas da. U posljednje vrijeme. Ja gledam komentare, izvini samo, gledam komentare kad je Đuričko bio u 24 minuta i kao neko je pisao kao, dvojica satanista. Kako je drugi? Kesi i Đuričko. A ja sam mislio neko od nas. Da, tako da u startu si ono u fazonu, znaš, kao kogod priča bilo šta što se, s čim se ti ne slažeš, on je satanista. Da, dobro, taj izraz ima sad malo revival zbog teoretičara zavere koji sad nazivaju celu tu ono kao svetsku vladu i te moćnike, oni sve njih nazivaju satanistima, tako da je to sad ponovo aktuelna reč. Nije samo vezana za recimo, ne znam, metal muziku i to što je ranije bio slučaj, ali generalno to u metalu stvarno je to mnogo, u 90% slučajeva je to samo neka poza i način da privučeš pažnju. Ja kao... sam bio na jednom satanističkom koncertu. Kom? 96. Na Beogradskom sajmu. Prodigy. Grupa Kiss. Aha, okej, okay, da. Pokido si. I čovek je obljuvao krv, bljuvao krv, pravu krv, ne znam da li svoju, i imao je šišmiš krila i leteo je iznad nas. Nije nas bilo mnogo satanista u tom trenutku, 96. Tad je to bilo tek... To je bilo u povoju, da. U povoju je bilo. Ali ti si bio satanista kad se to nije smelo. Ja sam bio. Ti si čak možda i donao satanizam u Srbiju. Ja sam pionir satanizma, da. Jeste, samo, znači, bukvalno je previše loženja oko toga, još kao ja, ali stvarno nisam verovao da 2023. može se desiti da koncert bude otkazan zbog takvih gluposti, a jedina mesta, jedine zemlje u kojima je ovaj bend imao ono, ovakve iskustva kao kod nas su, osim Srbije, Belorusija i Rusija. I to ti sve govori, znači, a pritom svugde nastupaju ono po celom svetu i stvarno imaju već ono ozbiljnu publiku i nastupali su na festivalima velikim i stvarno mislim da ono kao, mnogi su se ljudi upoznali sa pravoslavljem preko tog benda, znači sad da li je neko tu, ne znam, ono, pogrešno skapirao neku poruku ili šta god, ali stvarno kao kad vidiš da je to ljudima neka egzotika, jer stvarno niko nije pravoslavlje na taj način koristio u muzici, ovaj, stvarno je besmisleno da se na kraju u Beogradu desio ono otkazivanje koncerta. Više ono kao staro pravoslavlje, pravo, ili ovo sad, kao da li su malo više ono paganizam? Nisu, pa oni su, znaš, oni su to kao, nisu baš tu... Paganizam nije staro pravoslavlje. Jeste, kako nije. Paganizam, to je sve, onda je staro pravoslavlje preuzelo iz paganizma samo dobre stvari. Ja, gost u Agapi, uvidim. A odakle je Paganini? Ok. Idemo dalje. Možemo da završimo ovdje. Možemo, to mi je bio cilj. To ne odiš da slušaš ovo, me uznemirujete kad malo. Ma ne, nego zato što sam nestrpljiva da započnemo ovu temu. Ana Grozdanović je imala novu briljantnu ideju. Kad smo kod satanizma. Kad smo kod satanizma, pionirka socijalizma. Je imala genijalnu ideju, kaže, kao mladi političar u slučaju pobede SPS, među prvim zahtevima bih prvo zahtevala smanjenje PDV-a. Država ukidanje treba... PDV. Ukidanje PDV. Ukidanje PDV. Ovdje piše smanjenje PDV-a, izvinite. To je možda onda editovala. Aha, možda je editovala, prvo je bila napisala na... Vjerojatno neko pozvao. Jeste, to onda i nije smanjenje šajde, nego je ona rekla da bi ukinula PDV. Ali pazite ovo, znači država treba da se finansira iz rudnih taksi, proizvodnje i prirodnih bogatstava, ne od građana. I pošto nemamo proizvodnju, sve je palo na teren naroda. Ne treba narod da radi za državu, nego država za narod. Dobro, sada dalje. I onda mi se jako sviđa ovo. Narodu Srbije ne trebaju novi autoputevi jer ga i onako slabo koriste. Narod ne zanima... Pa, napad na Vučića. Šta ovo znači uopšte? Narod ne zanima nova tehnologija, leteće razne gluposti i takmičenje političara, jer narod Srbije strepi kako će platiti računi i nahraniti porodicu. Narod, kako si, građani nemaju... To bukvalno to zvuči. Da, građani Niša nemaju prava, građani Niša nemaju pečat. Kaže, mi socijalisti nudimo program crtica pomoć. I sledeći, naravno, post je vezan za... pravoslavlje. Ne, zbog toga... pravoslavni post. Kaže, dragi narode, i vi volite kvalitetnu kafu i kvalitetnu čokoladu, normalno. Zbog toga sam juče 2000 kafa i 2000 čokolada obezbedila kao iznenađenje narodom. Ali moram da vam ispričam priču koju stoje... Zovem ja mog sponzora kog je Kesić krstio u Mr. X i kažem, ej, ja bi opet neku akciju.
Znači, ja, ja bih opet neku ja, akciju. Znači, mene od sponzorstva deli pronalaženje Mr. X-a i ja ga pogledam i kažem, e, ja bih opet neku akciju. I on kaže... Važi i dušo. Meni ipak luđi, on je ovoj prvobitno, ono objava koje smo videli bila da je da za ukidanje PDV-a i taj da mi je bio potpuno nevjerovatan. Da, zato što ta, to opšte mesto, ta priča da ne treba da građani radi za državu, nego država za građanje. Ok, šta to konkretno znači? Kako ona misli ako se ukinu porezi, bilo što da funkcioniše? Pa evo sad ću ti objasniti kako misli, pošto sam na tom postu vidjela jedan... Može taj Mr. X da finansira cijelu Srbiju onda? Da plaće poreze za sve nas. Ovako, jedna osoba je napisala da, tako je, ostao sam bez posla posle dve godine određeno kad isteklo doviđenja, dobro ću razmisliti 17. Ana Grozdanović mu na to odgovara, nisa član naše stranke. Tako da, mislim... Ako se učloniš, ne moraš da brineš dalje o tome... O kako... poslu. O poslu onda. O poslu i o... Tako je. Ono. Ne, nego kao u fazonu, niste naš član stranke, jer da jeste, ne bi vam se desilo pa, da ostane... Upravo to, ili bismo našli nov posao. Tako da mislim da je to jedini sistem do kojeg oni dobacuju, znači sve što tako iskenjaju, da to kao od naroda ne radi za državu, nego država za narod, da ne trebaju nam autoputevi i ostalo, to kad se svede na kao konkretno je, hoće tu su našu ali ovo je napad na Vučića, znači ne treba nam autoputevi, šta, ne treba nam neka leteće, šta je, to su sve stvari koje Vučić najavljivao, i leteće automobili, i autoputevi kojima se stalno narodu hvali. Narodu trebaju čokolade i kafa. Od Mr. X-a. Čekajte ljudi, znači moram da pitam, nije dobro promislila taj plan? Kao ni bilo koji drugi. Ti, čak i ako, ajde da zamislimo tako da svi su zaposleni kroz stranku. Znači na nekim da, državnim poslovima. I niko ne plaća porez, znači ukinut je PDV. Odakle, kako stranka nalazi sredstva i stranka... Pa preko Mr. X-a. Pa to je kao on epizod od South Parka s patuljcima i kao krademo čarape, profit, a kako između to nismo baš razradili najbolje. Mislim da je to problem. Ne, ozbiljno, to je jedna od, kako se ja sećam, tekovina socijalizma je to da su uveli porez. I kao smislili su to da ti daš jedan delić. Dobro, bili su porezi ranije, nisu oni izmislili poreze. Ali... Oni su izmislili poreze. Ovo je već natimut teorija. Oni su u svakom slučaju povećali poreze. Ne, ne, pusti me, oni su izmislili. Ne, ne, lepo, povećali, povećali. Lepo pričam, imam sako. Kaži samo, oni su imali porez. I kao cela filozofija socijalizma je porez. Jel tako? Mislim, ajde barem tu me podrži. Jeste, jeste, totalno. Je, Marko je najveći fan socijalizma kao takvog. Jeste, najveći fan poreza. Ali... Znaš istoriju neku. Jeste, jeste. Da. Da je bilo porezi pre socijalizma, ali u svakom slučaju nema... Ali šta, ona vidi rešenje u prirodnim u bogatstvima, nekim u rudama, šta? Jeste, da. Znači, mi ćemo šta da kopamo sada da ugalj? Da kopamo svi i da naplaćujemo rudne rente. Pa, i... ovo litijum i to možda. To sve da iskopamo što ima. I da, ali problem je malo što ovaj, ti građani i država treba kao, mislim, zamišljeni su kao da budu neograničeni, znaš, da žive dok god ima ljudi tu na tom prostoru, a ove rude i sve to što ima ispod zemlje, to je ograničeno, ne može to da traje ne znam koliko godina, to je malo problem. Šta će da rade ove, na primjer, neka generacija iza nas? Kad mi izakamo litijum. Jest. Kad mi izakamo litijum i... Oni će morati Andrknem. Da... Pa onda će oni morati da uvede opet porez. Morat ću da vrati porez. Ali bitno je da mi ne plaćamo. To, mislim da ono u fazonu, dajte mi zvuči. Da ne plaćamo i onda ćemo... To ovaj... jako lepo zvuči ta ideja, kao ukidamo poreze. Zvuči super. A dok se ne udobiš i kao pa, ja, šta, niko kako se... Pa ne voli da plati porez, naročito ne u ovakvoj zemlji. I onda da, kad to kažeš ukinut ćemo poreze, wow, to je baš ono ekstra. Pazi, tačno udara gde ste najtanji. Da, da, da. Ja sam već odlučio za koga ću da glasim. A ne glasaš direktno za nju, a? Moraš za Ivicu Dačića. A ja sam pio kafu, samo da znaš, koja je stigla juče iz Niša. Od Mr. X-a. Od Mr. X-a. Smok Mr. X. Jel to sve što smo imali, jel smo, imamo još neku temu, pošto smo imali koliko, 13 tema. Evo, pogledat ću u telefon. Imamo još dve, ali možemo da ih prebacimo za sledeću godinu. Sledeću godinu. Jeste, već ovaj su gledoci popadali, verovatno. Jeste, pa vidi, trajamo skoro 2 sata. Koliko trajamo, Teodora? 1:45. Majko, milo. Sunce ti ko popkast. No, ne, ja vam kažem, znači ta grudva se zalaufava i ovo će biti sve gore i gore. Ne brini to, ove ću da stavim kako zvezdice. Kako si lepo širio optimizam pre prošle izbore, ali niti loša ova taktika. Molim vas, samo i tebe, naročito Dražiću, obući se malo bolje. Ja se izvinjam, ko nas samo sluša, imam baš neki duks, najobičniji s kapuljačom, bit će bolje sledeći put. Barem da nekako odamo utisak neke ozbiljnosti, okay. Nekog autoritetstva. Tako je, i ne samo sledeći put, nego svaki sledeći put.
do izbora. Jer ljudi samo to gledaju. Slažem znači, se, slažem se. I dođemo se. Onako kao što inače dođemo. Ja čak vidim, čak je i Dobrica vidim, bela košulja, kravata. Pa i on je shvatio. Nema više Martinki, nema više onih narandžastih mantila i ostalo. Ima. Jebik. Ali dobro, to je deo imidža ispor, rekao. Ali, na primjer, i Mika je smršao, to je isto teško. Mika se dosta utego onako i dotero, tako i da... I kosu skratio. Jeste, jeste, vidim na OnlyFans, sve je bolje i bolje. Da, da. Sve više opravdava one pare koje mu plaćam. Ma sad je da digne cenu, znači... Znači imam moju karticu. E, ali mi ne dižemo naše cene, znači naše cene na Patreonu su iste, daj šta daš. Tako da znate gde da uplatite, na YouTube-u isto, daj šta daš. Znači ne pravimo nikakvu razliku, imate tamo ono join member dugme. Možda dubacimo neke nove naše emođije, možda da zamenimo sad naše možemo, glave, da malo osvežimo. Čisto malo da počastimo ljudi. Možemo, lako je tebi da naručiš to, ko će to da pravi Viktor. Pre novu godinu da imamo kao kapice, molim vas. Da, da, imaćemo sve to. Imaćemo svi kapice. Imaćemo sve to. I neko kao lampione oko vrata, molim Moramo vas. Moramo da prekidemo, da ne stiram trake. E, čao svima. Istrošilo se, čao. Ćao. Ćao.